radu velikome. Pozdrav svim Srbima koji žive u Tokiju posebno. Znam da nas slušaju i tamo. Veliki pozdrav svima vama od Dragana Arsovića za mikspultom. Moje ime, kao što čuste, da ga ponavljam ne bih, jer nisam nikad volao da ponavljam. Nisam nikad ni ponavljao. Nisam nikad ni nešto pametno rekao. Uvek sam pričao ono što narod priča i što narod zna da je istina. Samo sam u medijskom smislu uvek potvrđivao tu istinu narodnu. I danas ćemo u ponedeljak ću mislim imati gosta, danas ćemo do 19 sati pričati sa vama o svemu što se događa. Jutros čuh da su u velikoj svađi i da su se polako počeli da dele oni koji su na vlasti, posebno oni iz stranke koja je vladajuća, oni bivši radikali koji su se zakačili oko evropejstva i evroazijske, one evropsko-unijske i evroazijske integracije. Zapravo, šta se dogodilo? Ruski predstavnici su očitali lekciju nekim našim predstavnicima. Kad kažem našim, mislim na one koji se predstavljaju kao naši, jer nisu baš mnogo naši, ali druge nemaš na vlasti, šta ćeš? Boriš se sa onim što imaš. Zato ponovit ću svima vama prvo da ti koji su se posvađali, nisu se lažno posvađali. Možda će oni naći brzo zajednički jezik, u to se ne nadam baš, a ako se i desi, nije tako strašno, navikli smo na to da se oni ipak na kraju dogovore nekako, da opstanu, velike su pare u pitanju. Ja bih volio da danas pričamo o tome ko na istok, ko na zapad, da pričamo o svom geopolitičkom, strateškom položaju. Pa će ovo biti uvod u jedan razgovor koji bi nas možda u ponedeljak ozbiljno dočekao u jednom opsežnijem, stručnom smislu, analitički obrađen od strane onih koji baš stručno prate geopolitiku. Ali o tom potom. Za danas neka to bude, znači 3615361 naš telefon, da se na njega javite i da počnemo da pričamo o tome kamo dalje rođače. Možemo da govorimo i o ovoj svađi. Navodno su Toma i Dačić na jednoj strani, a Vučić na drugoj, i da tu negde počinje taj raskol koji je vezan za uniju u koju je Toma nateran. Dačić ušao zajedno sa njima, a Vučić ušao vrlo svesno i pokušava da održi se na toj strani. Da li će tu biti raskola, da li će izgradnja Južnog toka uticati na ove stvari o kojima sam govorio. Još jedna stvar koja je bitna tu, vidim da se Turcima sprema ukidanje, odnosno uvođenje viza, pa razmišljamo o tome da će se to spremiti i Srbima. Kako bi odjeknulo ako nam uvedu, a izgleda da će nam uvedu. Juče smo čuli priču da do 2025. nema razgovora o Evropskoj uniji. Znači, svi ovi zagovornici ulaska u Evropsku uniju mislim da nas lažu i da jednostavno to treba tako shvatiti, da tu nema razgovora. S druge strane, ako nam uvedu vize ponovo, što je vrlo moguće i bliži se taj čas, onda će valjda svima biti jasno da mi tamo nema šta da tražimo.
S druge strane, opet kažem, Rusi su zainteresovani da vrlo lako preuzmu prosto tu malu brigu o nama ako mi budemo se okrenuli na tu stranu, i o tome bih negde od ponedeljka nešto malo stručnije prozborio s nekim ljudima. A sad ću vam pročitati jednu medijsku priču iz tabloida Milovana Brkića, mog kolege novinara, koji je napisao uvodnik, a on ide ovako. Slušajte pažljivo, pa se javite da porazgovaramo i o ovome. Dok gledate javni servis Evropske Srbije i druge ružičaste i naranđaste TV stanice ili čitate Srpsku štampu, ako niste odavde, shvatite da živite u nekoj dalekoj azijskoj zemlji, u Turskoj ili Indiji, recimo. Sve je lepo u zemlji Srbiji, tako mediji kažu. Novinari su svedeni na nivo staničnih kurvi. Čisti najamnici. Gazde su im Željko Mitrović, Peconi, Veran Matić ili srpski vlastodržci. Sa ushićenjem kurtizane izveštavaju pokojnog Tijanića kako su građani ozbiljno shvatili pretnju vlasti, da će im usred siče zime i seći struju ako ne reprogramiraju dug, da odmah plate 40%, a resto u nekoliko rata. Nema zajebancije, ministarka Zorana je mrtva ozbiljna. A to što nesrećnici ne mogu da plate jer su goli ko miševi, nikog ne zanima. Pa kurtizane sikću na onih 35% koji po ovoj studeni nisu stajali ispred elektrodistribucija da ih kamere uslikaju i pokažu ostalima za primjer. Više od trećine građana ne mari što će ostati bez struje usred studenog decembra. U njihovim dušama i srcima je odavno mrak. Oni su i onako mrtve duše. Socijalna pomoć, invalidnine, hranarina za majke, trudnice, naknada za nezaposlene. O Bože, šta to beše? Pa te isplate kasne mesecima. I niko nije primetio, odnosno niko nije pretio Đilasu, Dačiću, Vučiću. Mediji sa čuđenjem pitaju, ko to još sme da traži socijalnu pomoć kad je zemlja u krizi? Svaka baraba koja je u vrhovima vlasti ima službena kola, vozača i telesnu gardu. Koliko sudija i tužilaca su pod pratnjom. Oko 100 starešina u policiji su pod danonoćnom zaštitom i pod pratnjom. Čuvaju se njihove kuće, vikendice, stanovi, pa čak i automobili, da ih ne poseru ptice. U Srbiji su groblja ponela vladaju epidemije, nestašica je lekova. A više od polovine građana nema para ni za aspirin. Ministarka zdravlja je pod pratnjom. Sabira pare, ne daje glasa od sebe. Umesto nje javlja se njen suprug, takođe neviđena lopurda, da preti onima koji kritikuju njegovu skvo. A ona čeka da ode za ambasadora u Portugal, gde njen sin troši pare koje je opljačkala njegova mama i očuh. Javni servis Evropske Srbije opljačkan je za 150 miliona evra. Ej, sve je to pokojni Tijanić drpio i podelio sa onima koji su ga čuvali na mestu generalnog direktora. Na sahrani, da, ćerka je Tijanićeva rekla, tata, mnogo ti hvala, obezbedio si nas za ceo život, sve si nam ostavio. Ali nije ostavio na računu RTS-a ni prebijene pare. Pre 10 dana na račun RTS-a uplaćeno je 10 miliona evra sa 7 nepoznatih računa. Dovoljno za 2 mesečne plate. A šta će posle biti? Ko je poklonio tih 10 miliona evra? To se neće saznati sve dok direktor policije i tužilac
ne budu rekli. Oni znaju da vlast određuje njihova čast i čest. Što su zatvori puni, sloboda je bliža, a srpski zatvori su prebukirani. U njima je uglavnom sirotinja ili oni koji vladarima nisu platili reket. U okružnom zatvoru u Novom Sadu je i naš kolega Zoran Božinovski. Njega je makedonska vlast optužila da je iz Beograda špionirao makedonske građane mađarskoj službi. I ni manje ni više nego je dostavio spisak makedonaca koji rade za rusku službu bezbednosti. Njih makedonska vlada nije uhapsila. Za Ruse je dozvoljeno špionirati. Optužnica je sprdačina, kao što je i Makedonija sprdačina od države, ali srpske vlasti su unizne. Trudit će se da brže bolje isporuče Božinovskog. Isto tako su isporučili i Stanislavu Čočaroški makedonskoj mafiji. Ozbiljne države Srbiji ne isporučuju one koje ona traži. Pomenimo Dobrasava Gavrića koji je u Južnoafričkoj republici, Luku Bojovića u Španiji. Decembar je i baš je hladno. U našim stanovima, dušama i srcima. Vlast nas dušmanski pritiska. Dobroveče. Halo, dobroveče. A zašto ste preskočili posljednju rečenicu? Pa zato da bi je ti dodao. Šta ti misliš, jesam ja... Ono što Milovan napiše, javno. To ja i ti ne smemo da pomislimo uveče pred spavanje. Pa šta ti misliš da sam ja veverica da pročitam? A pratio si sve. A ti prekinaš što sneg ve, a predsjednik nam ima letnje gume na Audi. A da, to sam čuo danas, ali to je zaista zabrinjavajuće, zato što, pazi, ipak je gužva kod vulkanizera, a on nema vremena da čeka, jer mora da ide opet u privatnu posetu Rusiji, da vidi šta... Pa čekaj, objasni mi, uštini me, molim te, gde mi živimo? Pa gde mi živimo? Joj, majko, pa ovo je strašno. Čovječe, zamisli koji... Pa ne, ne mogu da verujem. Udri grome moj, jesi čuo da je počela akcija Grom jutro, si da je već završeno? Čujem da je, je pohapšeno nešto. Šta su uhapsili opet neke jadnike što su... A ove... nisi treba da hapsili, nisu jadni, ne. Ja? Je bilo? Ne znam, nisam pratio. Kako, uhapsili su preko 300 i ti, to su ovi sitni, ali ako, ja sam danas i rekao Milanu, pravo ti kajem prijatelju, teško mi to pada, jer pazi, i ti i ja, svi mi znamo, naš vidiš mladog čovjeka, vozi dva džipa, ajde nek bude po 100.000 evra, ima kuću od 2000 kvadrata i nema da radnog staža. Ne, pa naravno, ali... I sad, klinci to gledaju, ja, mislim, meni je najteže u životu da vaspitam decu. I sad, pazi, oko njih se kreću te kurtizane, moj sin je najmlađi 18. godina, on leti kao muva bez glave, i sad teško mu je objasniti da treba da uči da bi nekada postao čovjek. I oni strašno privlače te mlade duše i ja hoću da svi završi na robiji kao onaj Pera Zelembać, naš ono, prvi put socijalno jutrenje. Tamo da tucaš kameni da bi ja poslije rekao, evo vidiš sine gde završavaju te bitange, ti hoštapleri. A reci mi Darka Šarića, su se nagodili, jel? Koliko Šarića, Darko... Radulović, to će do kraja decembra. To je moja omiljena pesma, ne znam da li si to čitao, odnosno slušao, vratno, ti si muzičar. U septembru bit će u oktobru. A u oktobru, to je advokatska pesma. Počnemo da živimo, sad mi je lakše kad sam čuo Vučića da ćemo da živimo bolje krajem 14. godine. A 15. će biti još bolje. A jesi čuo jutros Vladu Đukanović? Ne. Jutros, tačno onako kako si mi rekao juče, pazi, ja slušam tebe juče i kažem, vidi kako čovjek tačno zna koliko Vlada ima. Vlada jutros u odelu Barberis, ono, grombi neki sako sine od čoje koju nije nosio ni John Wayne, mislim. E, dobro si. Pa ne, pa zato sam ti rekao, nemojte da se ljutiš, ti si čovjek dinosaurus kao i ja. Ja se bar trudim
nekako da uhvatim te vremenske tokove, jer pazi, glupo bi bilo da je došao sad u cilindru i uz fraku iz 18. veka. Da, moderan. Tu je Čeda prvi shvatio, Čeda sad odelao lister od 2-3. Čeda koji nekad beše Beda, kaže, tako su ga zvali, Čeda, Beda. Ja sam Čedu upoznao, recimo, davno kad je on radio, da li ti znaš da je on radio kao neki novinarčić, šta li, kod Slobe Vukovića, osnovali su onu agenciju Tiker bili. Tiker. On to radio, jel? E, tu je, njega je Slova zaposlio. Ja sam ga tad video i pravo ti kažem, ne znam šta da ti kažem. Čudne su tu putevi, gospodnji i tako. Ja sam ih lično izbacivo obojicu, znači... Dobro, bar nešto si korisno uradio. I meni poslije 10 godina čovjek kaže, pa znaš ti ko su tu bili što si... Baš ti žao nešto bi. Te budale. Mora da si pustio suzu. A reci mi samo ovo, znaš da se snima na RTS-u od kako je Tijenić umro, nova serija rekordne gledanosti. Serija se zove Vraćaju se bebe. Vraćaju se bebe, evo prvo dolazi Beba Popović i sad bi trebao... Ali pazi, pošto sam ja čovjek sa asfalta, da ti znaš da je taj Beba Popović recimo bio konobar na Savskom galeriji? Znam kako ne, pa odatle su ga i uhvatili. Čekaj čovjek, ja zaista mislim... Njega je Zoran Đinđić pronašao i oni su zajedno osnovali Spektru u tamo blizu pozorišta ovog atelja 212. Onda im se pridružio Tijanić, pa je bio tu, ja mislim da je nešto i Beko učestvovao, ali uglavnom Šaper i onaj pokojni Nebojša Đukelić koji je slučajno zbog žene izvršio samoubistvo, a on se ubio kao jer ga žena vara, a on je imao, ja ne znam koju ženu nije mogao, da, imao je prvo najveći švaler je bio u celoj toj. On je imao najbolje žene, ne znam, koja ga nije tela, mislim da su sve. Znaš šta, ne, opet nećemo da se vraćamo, kogod se njima, ja, tu bi i oco Tašević mogao ti pomogli, znači ko je prišao suviše blizu sveći, taj je zgoreo. Da, pa dobro, ne... Imao sam sreću u nesreći da sam se udaljio na vreme od njih, inače zlo i naopako, prijatelju, ja ne mogu da shvatim, ali opet ti kažem... To sam ponovio i ponovit ću kod tebe, rekao sam kod Milana. Čovječe, pa njih, aktuelnu vlast, njih savjetuje Montgomery, to su ozbiljni ljudi. Oni tačno u milimetar, u tajming imaju fenomenalni. Recimo ovu akciju, pa sad će viš koliko će dobiti samo glasova na osnovu ove. Da. Najnormalnije akcije, svuda u svetu treba se hapsiti, dileri, te bitange, ti probisveti. Da. A oni će sad to da uzdignu na neki nivo, evo već, akcija grom. Pa si kod nas nikad, da, pa to je sad bi trebalo da dođe, ja mislim, i Goran Petrović da se pridruži, pošto je on pravio Sablju, ja mislim da on dobro zna to. Samo da ga Rasim pusti, da odra... Evo već to zovu, kaže Sablja 2, evo već. Pa naravno. A uskoro su ti znaš da... Pa za skoko, za 9 dana su izbori iduće nedelje. I to je tako. Jesu pohapsili po Voždovcu? Da, ja slušam, na Voždovcu nije više broj 9, nego je broj 8. Pa dok dođu izbori, valjda će izborna lista biti broj 3 o dveri. Neću ih niti znati za koga da zaokruže. Strašno. Je normalno broj 1. Čoveč. Svi se trikovima služe, što je normalno u ljubavi, u ratu i u životu dozvoljeno. Da. Ali to treba običan narod da shvati i po meni da... Eto što si rekao, da to ja, da, samo da te ja zamolim da mi analiziraš ovo, pošto sam ja analizirao odelo, jer ja sam fasciniran kad sam vidio Vladu u onom modelu, imao jednu lepu košulju, znaš kako je elegantan čovjek. Hoće ti kajem koga savjetuje, kako da se oblači? Ne, ajde. Ašok Murti. Pa onda vidim da, elegantno. Isto imaju oni i Olja Bečković, znači istog stilista imaju. Pa super. Pa ti znaš da Vlada nije znao da obuče da li levo ili desno čarapa, ništa, kako je čovjek. Strašno, ali pazi, pored toga počinje jutro i sad kreće ovako. Oni meni, gosin Vučića, da napadaju. Taj profesor stari, njegov mentor valjda na fakultetu, jeste, gde će da doktorira, tako je. Jeste, gde treba da doktorira. Pazi, on napade bre zbog koje to ljubav prema Vučiću, on zbog Vučića napade Olivera Antića, svog profesora koji je samo želeo da se oslobodi Vučića i da tomu odvede kod Putina da mu ovaj ne izvuče. Pa dobro, prijatelju, svraćamo se stalno. Pa ako bi se vratili 10 godina nazad, ti znaš, ok, je Vlada nosio bedževe Šešljeve na reveru. Svi su nosi, da. Gde su ga svi smatrali bre, kao da je staljinista, Lenjinista, koje su rekao nešto protiv Šešlja, on je ono malo kose. Mislim, ne vredi o tome pričati, jer...
Da, da, dobro, ali nije loše podsjetiti se, pazi, meni se čini da je krupna svađa u pitanju geopolitička sad. A, ne, ma kako to je? Ja mislim da Toma ovu rakiju... Pa ti su namestili ćelove gume, znači, pa će, da, on će čak i kaže dopusti koliko je ljuti obezbeđenje se. Jeste, a njega hoće da uspore. Narod, mislim, meni ga je toliko žao, što ti kažeš napaćeni pošten narod. Pa nije, nego je Lazar Krstić tražio da se uvedu sad nove akcize na rakiju, a on nije prodao ni 600 litra. Jo, majko moja. Pa mislim na šta. Baš plakat ćemo, ali vidiš ti kako, recimo, moram da kažem, gospodin Milovan Brkić, on gađa tačno u sredinu srede, yes. Znači na kraju daje čak i rešenja, samo što... Ja ne bih to dočitan. Ne, hvala. Ne, samo kako da se odbranimo. Da, da, nemoj. To njegovo rešenje ne bih pročitan. Ne, nećemo javno, normalno. Da, nego ću ti kažem, sve mi to znamo i treba sačuvati zaista zdrav razum i sačuvati našu porodicu, vaspitati. Ja sam ti rekao, nikakvih ja dilema u životu nemam. Rešavam sve u hodu, hvala Bogu. Jedina mi je dilema i najveća muka, znači da vaspitam svoju porodicu, odnosno svojem... Pa jeste, to je najgore u ovo vreme, što kažeš ti, ja sve više uviđam da si ti u pravu u mnogim stvarima... Nemoj da sam u pravu, ja volim, našta, Srbin, našta kaže Srbin, najpametniji čovjek na svetu, Srbin, kaže, može da bidne, ali ne mora ne da znači. Ne mora da znači, da, da. Ali veruj mi, ja ovog ljubimca mog, volim ga kao da mi je sin, ne mogu da ga... On ne priznaje čovjeka koji ne vozi džip. I ja mu kažem, čekaj, pa nije u tome, ja, čovječe, to... međutim, znaš šta znači mlada duša, ti ideš u patikama i vidiš čovjek prođe sa džipom od 50.000 evra sa najljepšim devojkama u gradu, nema dan radnog staža i stanuje u vili od 1.500.000 evra. Kako ja da mu sada držim neko... I takvi se izgleda... I on kaže, koji si ti, šta si ti, šampion, ama, nema zašta pazate, mislim, relativno nema. Što je najgore, da, pazi, oni se čak i razmnožavaju češće. Znaš, a to je malo opasno. I onda on priđe nekoj devojci, normalno lepi na tatu i sve, dobije korpu. I ona kaže, ko se, nema, ne vredi, ovo je okiti u zlatne verige, čovječe Boži. Ne, kao recimo sada, eto, da usporedimo, znači, Dveri i SNS. Ajde tračamo malo, je li istina da je ova Ana Nikolić nečija devojka? Nečija. Da. nemoj, molim te. Pa ne, neko, ajde. To je toliko izimno. Pa čekaj, možemo da krenemo od Ćazima Osmanije pa da završimo sa PPV. E, pa to sam teo. Pa, mislim, ne Ćazima, da. Ćazimu se zna, to je bilo javno. Pa, zato ti kažem, ajde, krenemo prvo od njega. Dobro. Pa preko banane, evo, pa ko? Pa vidiš ti, čime se naš narod bavi. Bože, mire. I zato ja, recimo, ja sam jako... Nisam ljut na tebe, nego da. Znam o čemu se radi. Pa ali dobro, recimo, ti ali kad... nemam ja drugi izlaz, čovječe. Kad ti kažeš ko je šta rekao, pa šta me briga, hoće da ti ja kažem šta je sad rekao akademik Jerotić o bespolnom razmnožavanju algi u Severnom moru. Meni su suze tekle kad sam gledao... Nemoj da lažeš, to su one bezgrešno začete algi. Ne, pazi, Agape sam gledao par puta pa, i pojavi se on čovjek, ajde da gledam, kaže bespolno razmnožavanje algi. Ja, e, vidiš kako je čovjek... Ino kajem ženom, molim tu da li mi šamaro, čemu priča je čovjek, akademik srpski. Pa to je... Znači, to su te... Znaš zašto, jer on je čačnuo u najtežu temu, baš u goroći... I sad ti kažeš... Goroći problem. ko je šta rekao? To su meni rekli... A on je pravoslavni filozof. Moram da ti ispričam šta je meni, ja sam radio na Pingvinu, kao direktor Radio Pingvina, zvali smo ga Tigar, jer je Arkan bio vlasnik. I bilo baš ono, znaš, i vesti su bile ovakve. Znaš kakve je vesti vole Arkan da čuje kad počne one prve vesti? Da. Parenje krokodila na Galapagosu, znaš, recimo, to su bile glavne vesti. U vreme kada je padala krajina. Srpska. Zato ti kažem, znaš, ti kada postojiš, misli, lepo je to da se čovjek malo evocira ko je šta rekao. Ma šta me briga ko je šta rekao, možeš ti da pomogneš vremenom narodu, bre. Možeš mu omogućiš dva topla obroka, čovječe Boži. To radi, pusti me, ovo je rekao, ovo je onaj rekao, onaj. Ma šta? I onda se vraćam kao kada daješ lažno obećanje, kad sam se prevario, pa sam rekao ženi, ukrčit ću ja moju u kuću. I onda ona nosta, pa rekao si, pa kačeš, pa rekao sam, pusti me na mir. Yes, tako pa isto i ovaj. Jer reči, pazi prijatelju, zapamti šta ti kaj, reči ne koštaju ništa. To je možda bilo u vreme Marka Miljanova kad je reč značila nešto. A reči ništa ne znači, možeš da zasipaš, evo, kao ja i ti, prosipamo to. Jel ti misliš da se ovaj SNS neće posvađati, ja sam jako pakostan i volao bi da se oni međusobno posvađaju, a neće oni, ja? Ne, kako pa čovječe,
mafija, mafija najviše drži, recimo, da, i političare i mafiju, sve, samo, znači, zajednički plen. Ljubav, neće zbog lova da se posluži. Pa to, ne. Ne mogu se gledaju očima. Pa naravno da ne mogu, ali kad ono padnu novčanice, onda boga... Ja, nekad su ljudi se udruživali zbog ideje, sad niko, samo lova čisto. Znači, da. I onda spadaš u nesvest kad se spoji LDP, SPO, to su neke nenormalne čorbuljaci, da pitaš se da li si normalan čovječ. Međutim, to je toliko lako, mislim, videti i počitati ko ima 2 grama mozga i ne verujem tu. Rečima više ne verujem nikome, čovječ. Da. Ne verujem svom svešteniku, on mi kaže ujako, Emanuelo, kaže ujako na magarcu. Ja kažem, čekajte oče, pa ja vam pričam, ja imamo mi, imali nam spasa, pada nam srce Srbije i tako, on čovjek i dalje priča o tome. I hoću ti kažem, ode sve u propast. Da, pa dobro, zaustavit ćemo. Ja se iskreno nadam, opet ja se neću tu s tobom složiti, ja mislim da su oni zakačili oko istoka i zapada, da Vučić mora na zapad i zato hapsi intenzivno ove narkomane, jer narkomani su pazi, ako ovi... Možda da kaže da su se oni lično zakačili. Možda su se zakačile službe. Pa to. Koje deluju ovde, pa sad njih... A ne, lično, oni su veliki prijatelji. Znam ja to, oni uvek ručaju zajedno večer. Jedu te škampe zajedno, da. Tako da zaista ništa mene... Ako dođe ovaj... Ima je lep izraz za njega, pokojni Tijanić, za ovoga... Bebu Popović, ali... Mislim, ako... Da, oni su radili zajedno. Šta beše Tijanić... Tijanić ljud bio na njega. Ljud je bio, pa su se sudili, pa i Cane. Pa na kraju krajeva zaista objasni mi, prijatelj, Cane je bio krojač, već čoveče, Šnajder najobičniji tamo. Pa znamo. Kako, šta se radi ovde, da li ima neko normalan u ovoj našoj... Pa Đinđi se vozio njegovim avionima, onda je narod jadan mislio naivno da su to Đinđićevi avioni. Jeste. A piloti su bili, da ti ne kažem, zato što znaš. Da. Ipak smo napredovali iz tog vremena. Da. Zaista se brinem za predsednika, majke. Pa sam ići brdo neka laka krivina, evo pada sneg i to. A ne, možda ga uvate i ovi Dačićevci. A ne, oni su zajedno. Nije Dačićevci, ja sam tu pogrešio. Dačićevci mogu da uhvate Vučića. Veliki je, zaista. Ja ne znam, ja skidam kapu, evo, opet ponavljam Milovanu Brkiću. Evo, ako negde ga čuješ, čim otop, 2 gajbe piva ću da mu plakam. Pa edi, pa moramo nešto, znaš, nego ja nisam baš Jer ti znaš šta je on prošao? Pa znam. Kako ne? Pa. Ja čak znam i gde je bio i šta je, u kojoj rupi je ležao i sve to. Bio je jedan isto zanimljiv advokat koji je tamo u toj kući... I on je bio na ivici smrti, pa. Na ivici smrti, bukvalno. Znam. I opet ga to nije slomilo. Znači, ali vidiš da je i ta banda pobijena posle, mislim, znaš, oni se međusobno kokaju, tako da to malo... Ma tužno. Pozdravljam Srbe, da ne kažem Bosance iz Bosne. E, da, kažu. Ipak su oni drugačije građani i mentalno... Mislim. Kaži Bosance, jer možda i ti imaš ćelave gume. Zato ti kažem, ipak pozdravljam, znači, i našu braću u Republici Srpskoj Da mi se čini da su to zaista pravi Srbi odnosno na nas. Da, izgledaju kao ovi Bosanci. Ja pustio na ovaj Facebook ono sa Turcima i Kozacima, da viš kakva frka nastade. Svi vole Kozake. Pa ono što sam pričao za Kozake. Da. Ništa, hvala ti. Hvala i tebi, kažem ti, ajde da skupimo nešto, da kupimo bar predsjedniku, bar jedan set tih prednjih, bar prednje da ne propizamo. Jeze, jer pazi, ali ne, ja mislim da on dok nije veliki sneg, ima pravo na 2 gume samo. Da, pa na 2, kažem, da se ne troši čovjek. Ne mora da ima sve 4, može 2 ćelave. Jer ipak taj Audi, ja mislim da možda podnese 2 prednje, a 2 nek budu ćelave. Kako ne. A što reče jedan... Kaže, ne mora mnogo ni da putuje, ladno je. Mislim, šta ima da ide? Bolje nek sedi tamo. Nek sedi, nek pije domovač. Da, pa da znaš, pa šta je, ko putuje sad po ovoj zimi? Pa i u to si pravo. Vaš, prijatelju, se verujemo Boga za krš, časni, slobodu. Pozdravljam te, užijem u tvojoj emisiji. Hvala ti. I verujem i leči malo i svoje psihopatike. Meni je drago kad se javiš, jer eto, uvek se lepo ispričam. Hvala ti mnogo na svemu i na podršci. Prijatno. Dobar dan želim našem napaćenom narodu na 3615. 361 je naš telefon za vaša javljenja. Da, dobroveče, u stvari nije dobar dan. Dobroveče. Dobrodošli.
Halo? Kako ste mi? Čujem vas fino. Dobro večer. Evo. Evo, evo. Sneg pada. U kući je ovako ledno, ledno. Kad se isključi švedska peć ili grejalica, bilo šta, možete se slikate. O, kako je tužano. Pa sad pokušavam da nađem ovaj aparat da se slikam na vreme. Jeste, jel su vam struju, nisu vam isključivali struju? Molim? Niste, jel struja nije isključena, rekao, imate struju? Nije, nije, kod mene je u pitanju infostan. Kod mene je infostan 1.000.000 i... A imate grejanje ovo parno, jel? Imam, imam. Neparno, par, ne, nije neparno. Kako je ovako od mene izgradi da nemam... Marko, to više nikada bi me niste pitali. Ovako lepo i najružnijoj zgradi, kako reće drug Tito, ja da nemam centralno grejanje. Strašno, kakvi da nemate. Dobro, dobro, izvinite što sam ja... Ja sam pomalo... Molim vas, nemojte da me vređate. Počeo sam da lupam, da, izvinjavam ma se, neću. Ma ne, neću. Tu je lupanje, ma svi se žale. Svi, ali sve jedan drugome. Jeste čuli ovaj članak koliko je tužan? Ide zima, ljudi, ovo što sam čitao malo pre, ovaj što je... Nisam, sve mi je jasno, tuge i, znate, ja sam vam rekla da ne mogu navići sad, ja legnem i zaspim i tako se probudim. A sada ne mogu da zaspim od misleći na ljude koji nemaju šta da jedu, koji nemaju šta da obuku, koji nemaju... Pretužno je vreme, ljudi se ubijaju. Pretužno je vreme, pretužno je. Sad imaju i sednicu glavni. A oni se... Legitimitet je u pitanju. A što se tiče izbora, šta će im izbori kad su oni najbolji izbor? Pa jeste, oni imaju samo interne probleme, ko će više da drpi, a ko manje. Nemaju oni problem taj grejanja i to, nego oni imaju... Ma ne... Oni imaju problem njihove neogrejane duše. Slušajte, vi sećate li se kad je jednom za vreme kampanje za skupštinu grada ovaj bio dužan 350 hiljada. Cela radikalna stranka se digla, digli su zemlju, bre, Srbiju, da mu isplate dug. Jer svake večer je zvao mene, ja sam dobijela poziv u 10:30. Evo imam, zapisala sam, pošto ja sve zapisujem. A o kome govorite, ja nisam sad to baš shvatio. Uglavnom iz napredne stranke. Ovaj Vučić nije ili... Nije glavni, ovaj Vice. Pa on je glavni, ja mislim Vica, da nije Toma. Toma je... Pa znam. Toma je sam... Ali lepo mi je rekla jedna prijateljica, kaže... Ja je pitam, pa ona mi tako prepričava, pošto ja ne kupujem 3 godine novine, ne mogu da mi srce stane zbog... Ma i ne treba te gluposti čitati. Ma da, i kaže ona meni, pravi on mauzolej Vojvode. Da. Daj bre, reko, nemoj da ti izmotavaš, reko, tamam posla. Ne, znate šta, to su teledirigovani projektili i tako ih treba posmatrati kao tele. Oni su, jesu. Teledirigovani. Jesu. Oni su, jeste čuli da uvode porez na ovce? To je na ovce. Porez na ovce u ovoj zemlji, pa jeste u ovoj zemlji koja ima najviše ovaca. Ovde su skoro svi ovce. Jel to stvarno govori? Ne, stvarno, uvode veliki porez. Hoće ovaj Krstić da uvede porez na ovce i sad su se neki seljaci koji gaje ovce zabrinuli bili, ja sam se zabrinuo i za sebe, pravo da vam kažem. Porez će i na mene da uzim. I na mene. Tako da... Da će... Hvala mi je, ja sam vam između ovce i bika, inače u horoskopu. Da, ja sam ovca i u životu, mislim. A u životu, to smo apsolvirali. Odavno, jest. Apsolvirali, jer da, pazite, ja sam moj institut kad se rasturio, nama nisu dali ni dinar, šut kartu smo dobili, radili smo tamo gde je Vučićev otac. On je radio u Turističkom savezu Jugoslavije. Oni su imali lepe plate, pili su kafe, dolazili su predstavnici ovog pevača, kako se zove ovaj pevač iz Novog Sada, ajde mi reći. Balašević, ne? Da, njegov otac je predsednik Turističkog saveza bio Vojvodine. O, lepo, on je, boga mi,
Pa upoznala sam ga, a ova moja drugarica koliko je bezobrazna, je, inače je onako malo voli drčna, a, ovaj, i kaže njemu, kaže mnogo, oni se su grle i zube i ona njemu kaže, ja poželao sam te, ovaj, poželao sam da te vidim, a ona kaže ja vas, ali vašeg sina ni malo. Ja kažem, pa jesi bre normalna, šta pričaš roditeljima, se niko do deci ne sme reći jedna reč, pa da je najgori. Ma kaže nešto, pa šta vam se ne sviđa, ajde pa da mu prenesem. I on ne, ne, on vidi da on ne može sa njom da izađe na kraj i tako, tako, to je bilo. Tu je radio Vučić, tu je bio sekretarijat Savezni za informacije, Savezni sekretarijat za robne rezerve, Fond federacije, instituti koji su, to, ta dva instituta su bila u stvari za njih trebalo ranije, mislim, pre nego što sam ja počela da radim, to je opsluživanje tih, kako se zove, sekretarijata, da kažem. Dobro. Mada su bila ministarstvo i tako dalje. Ne znam, evo što te institucije, one su toliko izbrkane da više... E, on tu je radio gospodin Vučić, vrlo je zgodan čovek, mogu da vam kažem. Jako je zgodan, ja sam osetio na svojoj koži koliko je zgodan. Molim? Ja sam osetio na svojoj koži koliko je zgodan, jako je zgodan. Ne, ovaj bre, ne bre, vi mene uopšte ne slušate, tata. A, žene su tata samo je zgodan. Jurile za njim. To su bili, znate šta, i on nosi te komplekse, i ja, a ničije komplekse i frustracije, nemam nameru da bilo čim, razumete, ublažim. Neka svako kaže sebi, hoću da budem čovek, hoću, neću to, svako od nas može pravi greške. Napravio sam grešku, pa molim, ajde sad, više neću praviti to. A toliko se razlikuju da je to nešto bitno. Ne mogu sad da vam kažem, to sa prijateljima sam tu njegovog oca razgovarala, koji su blizu mene, kaže on je pravi gospodin, a za ovog je rekao nešto što se ne govori preko telefona. Dobro. I tako da, sad čekam da vidim šta će naša policija, ova koja ide tamo, razumete, jadna li je. Ništa, hvala vam mnogo na ovome. Pa znate šta, da vam kažem samo ovo. Da znate, u Vrhovnom sudu i tim lažnim institucijama, to sam proverila preko svojih prijatelja, koji su sad, evo, sad, pre mesec, dva, otišli, mislim, na ženski rod. Da, da. U penziju, tri otpremnine, a nas su šutnuli naučne radnike kao smrdljiv sir. Dobro. Tri otpremnine. Hvala, ajde, ja vama da dam, vi bi odmah otišli, odmah bi otišli u Brazil. Pa ko ne bi, tamo toplo, lepo. Ja Brazil, ću da vas vodim u Brazil, ja imam prijatelje u Brazilu. E pa lepo. Oću, Boga mi, hvala vam unapred, eto i držite tako, se evo, sve. Evo, poželela sam vas i rekao, idem da mu se vidim. Hvala puno. Sve je lepo, sve divno, pada sneg, hladno. Idila zimska, uskoro će Nova godina. Evo, razmišljamo o novu godinu, da li da idemo na Karibe ili da idemo negde u Sibir, tamo će biti još belje i lepše. Tamo bi trebalo. Da. Ma, ali ja samo mogu da vam kažem da oni imaju ove naše smederevce, ajde, mislim, smederevce, imaju, po znacima navoda, otko znam. Danas je najbolje. Da oni imaju, a mi nemamo dimnjak. Da imam dimnjak, ne bi me ovo centralno grejanje ubijalo. Tačno. Ništa, hvala vam mnogo. A ja se vama zahvaljujem i pozdravite mi Milana, pozdravite ovu ljubaznu damu koja najavljuje. Našu dragu, da, Dijanicu, ona je mnogo. I gospodina koji jako, jako su usrećljivi i želim vam, čućemo se nove godine. Hvala puno, da, ovo je pozdrav za Dragana Arsovića koji tonski obrađuje ovu emisiju. Kaže ovako, danas vest
koje ja ne mogu da verujem, a nisu je jutro spominjali. Srušena nacionalistička teretana na Voždovcu. Pazi, srušena nacionalistička, ne mogu da verujem da postoji nacionalistička teretana. Dobro veče. Dobro veče. Izvolite. Da li mogu se uključiti u program? Naravno, već ste uključeni. A, opet snježi. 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 Bob Rock. Da. Snježi je u Alan Fordu Bob Rock i neko od njih ono jeli, ženi drhte na zemi i kaže opet snježi. Aha, pa znaš ti da sam ja poželeo, ali ne mogu da budem number one, kad već ne mogu da budem number one, onda sam poželeo da ja budem super hik, pa da uzmem lovu od samog sebe pa da dam tebi. Da. Pa da, onda bi mi bilo lakše, mislim. Znaš, šta ja mislim u vezi... Nemoj samo da mi pominješ komunizam, molim. Dnevnu politiku malo. I nemoj da mi pominješ komunizam, molim te, ko brat. Ne, ćemo sad dnevnu politiku. Dnevnu politiku, a možeš i večernje novosti je zakračiš. Pa dobro, ekspres politiku. Ekspres politiku sam ja volao. Jeste, znam da si volao, ti si pravi. Da, pričaj mi malo o tebi. Vidi. Kaži. Ovi su se opasno zakačili. E, to sam te da te pitam, da. Šta mislim da je razlog? Ja mislim da su oni obećali Rusima oni Gazpromu da kad oni dođu na vlast, da neće da izađe u medije detalji realno štetnog ugovora po Srbiju sa Rusima, je li tako? Da, realno štetnog sporazuma. 39 prema 51. Bilo je, kako se zove, sve prikaza medijima, detalji, mislim, znači, da idemo sad u... Kaži zašto su se zakačili, pričaj mi o tome, Nani. Da, i, da je njih Konuzin podrektno u kampanji kad je govorio u Nišu, mislim, to je direktna podrška. Da, bio je. Direktna podrška Moskve, mislim, Ali nije pitao, imali ovde Srba, nije pitao to tada, kad je bio. A podržavali su ih, ona grupa tamo neka, neka iz Beča, direktora, tamo je Stipe Mesić, mislim, ekipa, ona... Oni što su gledali novogodišnje programe, bečki koncert. Da, i sad to je jedna grupa gangstera i sad... Tačno, bravo. I ako smeni obeću, ja sam tebi učinio jednu drugu da ne izađe u javnost, volio Verenu Matiću da pusti na Insider one stvari koje ne smije izađe u javnost. Tačno, vidiš, da, ja nisam o tome ni razmišljao o tom delu. A oni su uvek posvađani, mislim, oni se mrze. A čekaj, a kako misliš da on može Verenu Matiću zabrani kad ovaj radi direktno za službu pre njega još? Pa znaš šta, ko Veranu možda zabrani? Znaš šta je rekao Julije Cezar? Kaže, kad bi narod znao sa koliko malo pameti se vlada, onda bi nas sve pobio. Tačno, dobro kaže. Znaš, oni su dovedeni, ali to ipak su oni drugolici iz 90-ih, mislim, Pa jeste, tačno, da, dobro kaže. Ipak su oni treće pozicije, ko je bio taj, ja sećam se, pomislao, niko se prvi put pojavio sam, kad je pustio se prvi put, dođe na trg sam, kao intervju s njim, na STS-u, Da. Ono kad su bili u vladi Mirkama, ja znam sve se. Ja vidim tragedija. Kad tamo za govornicom u ovome, onoj staroj skupi. Tamo gde seku kablove, a ne, nije to. Da, i sad odreka i znaš, to je... Polivanje vodom. Ali kad ti teta da televize na RTS udar u terminu, šta im onda nema da kaže, mislim, Pa naravno, pa šta je ko od njih mogo da kaže? Drugo ligaši i Tačno, dobro kažeš to, Boga. I ja mislim da je to osnovni problem sada između njih, kako oni to, a nema rešenja. I sad dalje to njima, da su oni, pazi, tu je Zvrčko napravio, da kažem, tako, znaš, Zvrčko jednu malo veću, je napravio Koštunica sa Tadićem. A da, u kohabitaciji, kad su im kohabitirali. Da. Oni su kohabitirali. Koštunici, Tadića, nema mnogo razlike kako ljudi smatraju. Da, obojica su pošteni do bola. Mislim, Između njih ideološki nema razlike. Pa i nema. Oni imaju neku sinergiju. Rasli su obojica uz dobri... Oni su tu negde u mindu, su oni na vezi.
u Majdu svoj navez. Oni su tu uz Ćosića, je tako, negdje, pa, dobro, za akademiju, da, da, to, da, da, ta linija, pa da, da. To je ta linija, jesu, ta, jesu. Samo što Tadić je više, ono, onako, znaš, ono, neki lik, mislim, dobro, da ne sad da ulazim, ono, u to, naravno, da se briga, znaš. Pa i ne treba, šta, gde ćeš sad? Da, nego oni su to namestili, to je jedan, taj jedan štetan ugovor, ko zna kakve su oni provizije uzeli od Rusa, od Gazproma, da račune, ono, u Švajcarsku, tamo gde je otešao Maršljokčanin, gde je bio, znaš, ono... Maršljokčanin, tako su ga zvali. Maršljokčanin su ga zvali. E, i sad to je ekipa Galištanska, znaš, ono, i sad, a ovi su preuzeli obavezu da ne izlazi to u javnost. Da, da, da. I onda je išao Nikolić na informativni razgovor kod Putina. Na ono privat... Kad je rekao, Srbija je grešila... Pa je Srbija grešila, nije šla ništa, mislim. Jadna Srbija, nije se ni pitao, niko je nije ni pitao ništa, mislim. Niko nije pitao, pričalo se u novinama da ćemo imamo duplo jeftini benzin i šta je zapotamo, da, idima je pisalo to, mislim. Tačno. Ali nevezano za sve to, taj ugovor je takav kakav je čisti primjer prirodnog kriminala, mislim, to nema šta se priča. Da, da. I sad to tako, ovi sad... Rusi, na njih, kažu da ostane to, mi smo to pošteno platili, mislim, u smislu provizija njima. Pa jeste, šta, ne bi, i, drugi im ne bi dao niko ništa. I verovatno, mislim, ja nemam dokaza za to. A misli da bi im neko drugi dao više, kao? A ja pretpostavljam da je otišao glavna, da je otišla lova, znaš, ono, pa, onima koji stali to. Pa hvala ja, Bogu. Ja nemam dokaza, pretpostavljam. Pa naravno, pa i ne treba nisti sudija. A oni su direktno podržani od strane ove zvanične Moskve, ko Ruzinih je tamo držao govor u Nišu i ono i u Čajru. To se vidjelo da su direktno podržani od Rusije, jer je ambasador Rusije bio predstavnik. I u podršku Rusije oni su dobili neki veliki procent. I onda se okrenu pri Rusije. Pa da, oni radi protivni, oni kako im naredi, oni koji su doveli na vlast. Pa da, čekaj, da odrade... Pa svi su ih malo doveli na vlast, mislim da nije konusim bilo. Ali po različitim pozivima, mislim. Pa da. Oni su ih doveli da ovo predaju Kosovo, ove rudnike i ovo što je tamo jedno, to su hiljade milijardi evra dole u para, šta ja znam, pa Trepča i sve dole u Kosovu, da, koga ima 27 rudnika, 2 rudnika zlata, da, još nisu ni iskoristena, znači to je sve uzeto, sve engleske američke firme i sve, ja znam. A ovi udri kao ajde na izbore, a ovi su njima doveli ih da urade ono što Tadić nije hteo ili nije smeo, to neću nikad da saznamo. Pa i to je tačno. Ali ja mislim da je taj plan, ne rešenje, znači status quo, taj što je bio bolji nego ovo kvazi rešenje. Omoguće. Ovo je kao kvazi rešenje. Ovo i nije ni rešenje. De facto kao priznanje, a kako se zove, mislim... Pa nije priznanje formalno. Ništa neće se... Da. Ovo je plan stavio. Jeste, budalaštvo. On je potpuno glup. To si tačno, rekao ja... On je potpuno glup. Bolje je bilo ono status quo. Jeste. Status quo. Sad mi ne znamo šta bi tada istanio da je ostane vlasti. To sad sam je bilo kad bi bilo glupo da pričamo. Pa da, mi ga nismo ni smenjivali zbog toga, on ostane na vlasti, ali... Ja sam u drugom krugu glasao za Tadića. Pa... Nisam glasao za Nikolića. Da. Ja sam znao da će da ovaj urade, da je ovo najgore mogući talog društveni koji je došao na vlast. Odabrali su kao Srbe da oni predaju Kosovo. To je najgori društveni talog koji je došao na vlast. Dobro. Najgori, mislim, ono, ne znam samo ko je gori, da li su gori oni ili Koštunjavi. Pa svi su oni, izgleda isti sad, ne znam. Ali ima neke, ako možda ima neke razlike, to su takve nijanse malo. Ja stalo pokušavam da tu razliku neku uvatim, ali nikako uvek mi povegne. Ne mogu ni ja, pravo ti kažem sve nijanse. To je jedna grupa gangstera, sad, da se gangsteri počnu da se ono obračunavaju. Da. Radeju i ne vidi je. Ništa, hvala ti mnogo za ovo, ovo ti je dobra analiza, mislim da treba češće da ovako analiziramo ovu situaciju,
što se slažim, mene tiče, Marko, ja se sa svim tim slažem ovaj put i nemam reći, nego hvala ti mnogo. Važi, zdravo. Živ bio, prijatno, zdravo. I naravno, slušamo i dalje naše slušalce drage, Snaga naroda, vaš radio 3615, 361 je slobodan za vas. Kažem, za razgovor, evo, ovo je dobra tema načeta. Dobroveče želim nekome ko se javlja, izvolite. Halo. Halo. Dobroveče. Dobroveče, Marko. Dobrodošli, ko je to? Hvala ti, bolje te našla. To što je govorio, čeka sloba. Aha. Znaš zašto te zovem? Kaži. Molim te. Kaži. Znači, imam to nemalo, neku primedbu, ne ovaj, na tebe, ali prosto ne razumem ljude, onu gospodju i ovog čoveka, pobogu, imaju, ovaj čovek ima preko komunističke radije koliko hoće po Srbiji. Ide, brate, bili pa nek priča to što priča nama. A i ona gospodja, pobogu, pa neka pusti nekog koji ima nešto pametno da kaže, ipak nas slušaju naši Srbi. Čekajte, čekajte, čekajte. Ura se jadi. Čekaj, čekaj, čekaj. Mogu Čekam. Ja tebi... Mogu i ja tebi ti da kažem sad. No, naravno, Marko. Gledaj ovako. Nemoj da razmišljaš o tome šta je neko pre tebe rekao, sem ako nemaš neki konkretan odgovor. Meni su i ova gospođa i ovaj prethodni gospodin bili sasvim fini, dragi, vrlo pristojni, normalni slušalci i nije tačno da nemaju šta da kažu, vrlo su lepo i jasno rekli ono što su imali da kažu, što sad preporučujem i tebi. Znači, nemoj da obraćamo pažnju na druge, nego da kažemo sad dalje. Ti nastupaš, izvoli. Neću ništa da kažem. Mislim, eto, malo mi je ovako... Da, čujem, slušam. Mislim, prosto smatram da ovi naši Srbi u rasejanju trebaju da čuju situaciju koja se dešava ovde kod nas. Pa, a ne da pričamo šta je nekad bilo dam neko i tamo komšije i ne znam... Pa evo, ti si sad u mogućnosti da im to kažeš, izvoli. Da im kažem, pa beda, ti... jadi, čemer. Pa šta su, drugo da kažem? Pa to su valjda i pre tebe rekli oboje ovih ljudi, pa, divni. Odnosno, svi troje od početka, svi koji su bili, svi su slušalci od početka emisije divni, fini, pametni, normalni, razložni, okay, pristojni. Ja. Pa šta onda da pravimo problem od toga? Ajmo dalje. Idemo dalje da vidimo zašto je srušena teret tama ultranacionalistička, to bože, kao nacionalistička. Pa kakvi, pa ovde, Marko, što trebamo da budemo mi ovde u Srbiji? Srbi, brate. Pa ja ne znam, ispalo je da ne smem da kažem da sam srpkinja. Odmah sam neki ultranacionalista. Da, da. Pa ne razumem ošto šta se ovo dešava, bre. Pa zar do juče nisu ovi sadašnji na vlasti radili takve gadosti da danas mi pričaju to potpuno drugu priču, jer se one boje Haga ili šta? Mm-hmm. Njih u stvari, veruj mi, treba sve potrpati i poslati u Hag. A misliš na sve koji vladaju, šta? Naravno. Pa izvini, vladaju od 90. godine, ako ćemo pošteno. Dobro, malo je bolje. Krcka nešto. Da, vladaju ko? Od 90. jel? Pa od 90. Jesu, da, je li bio Dačić 90. Jeste bio, kako nije bio. Nije od 90. Jel su participirali radikali u vlasti? Jesu. 90. godina. Samo da pitam, je li ovo Krcka i u programu? Je li Vuk Drašković bio kod Miloševića? Jeste. Aj sad ponovo, i ovo, nanovo, znači samo krug jedan i mi stalno se vrtimo u nekom buretu. Da, da. Ovoj narod, ja ne znam šta se s nama, Marko, dešava. Pa ne znam, narod je jako tužan. Pa šta je tužan, bre, ovde treba motke u šaki, bre. Kakva tuga? Pa znam, ali koje motke, prema kome? Pa ne znam, one najgore, brate. Nemoj, brate, nemoj da zagovaraš nasilje. Malo nam je nasilja bilo, čoveče. Pa izvini, molim te. Kakve motke? Ovo je nasilje nad 7 miliona stanovnika. Ovo je veliko nasilje nad 7 miliona stanovnika. Oni izgladnjuju nas, hajde mi da izgladnjujemo njih. Hajde prvo da ne damo Tomi one gume ćelave da zameni, ako ne da neke pare velike svoje. Natrla bi ja njega nešto drugo da uradi, nek popije pa, tu rakiju koju je isekao. Pa eto i to, zato što će mu Lazar Krstić doći glave, zato što je on će da uvede sad nove akcize na tu rakiju. Znaš kada će Toma da peče više rakije?
A drugo ima dve ćelave, sve četiri ćelave gume. A milicija zaustavlja, znaš kako, ove jadnike, ove tužne. Naravno. Koji imaju po jednu ćelavu gumu. Naravno. Kažu, nemoj, Marko, vaš pneumatik. A? Ovaj narod ne vidi da smo ugasili. Ugasili smo kako nismo odavno. Pa ja ne znam uopšte. Slušaj, ja sam juče bila u Ripnju, juče je bio pijačni dan, i ono što sam videla tamo je toliko odvratno. Jel on bio tamo? Ružno, još su nam falili šlemovi. Znači, policija koja ide sa psima po pijaci, pored svakog automobila, znači tri divna psa, tri divna vučjaka. Dobro je da nisam nekog, jer sam htjela da pomilujem. Tri dog night, da, to je moja omiljena. E sad, ta grupa koja je sa njim, Bulumenta, došla, jel, sa Vučićem, svim ono je strašno. Nude tamo neki čaj, narod, naravno. Ja, ne, da narod, kao da popije čajić. Ja obruću vodu, rekao, ja imam i kući, nemoj da mi nudiš, bre, nosi se i ti tvoj kolačić i ne znam. Doneli kesice neke da malo napoje. Doneli su napoje male keksice. Pa je moguće da nam je narod, jeli, reci mi, je li moguće da nam je narod toliko jeste nesrećan, jadan i glup, da baš se ponižava toliko da... Kaži, slušaj, ono što sam juče videla... Slobodno reci kreten, ako nešto ja ne... Definitivno kažem da su kreteni. Da, da, da. Veruj mi. Znači, grabili su se, kaže jedan, ja kažem, šta, ja rekao, nemoj meni, molim te, taj čin, cin, čaj, skloni se, ja kaže, nije cin, nego od kamilice. Strašno. Kaže, koga oni zezaju, bre, u zdrav mozak, mislim. Imaju i koga. Pa ne mogu da verujem. Sad će da se zagreju, Bože. Seljaci, znaš, nemaju u kući vruću vodu. Što reče moj drug Erdoganović za onaj kupus kad su se tukli oko kupusa i opa, mislim. A oko kišobrana da si vidio? Za jedan dinar kupus nam prodaje Todorić, mislim, ono... A ne, kad, treba da nas potruje sve, bre. Strašno, mislim, a oko kišobrana? Ovo. Bože, beli kišobrani sa SNS-om, jel? Da, da. A mislim, ono što je prikazano na TV-u, veruj mi da nema blage veze sa istinom. Pa naravno, pa kako je... Da. Znači, bila sam, bilo je zvižduka... Nisam ni sumnjao uopšte. Bilo je... El, bilo je zvižduka? Pričaj mi o tim zvižducima. Bilo je, znači, zvižduka, jel? Naravno da je bilo. Aha, zvižduka. I prodali ste Kosovo. Vrlo lepo je on mogao da čuje. To su bili ovi zavetnici. Aha. Koji su zviždali, koji su onda su došli kod radikala, jel, izvukli tamo ono zvučenje, jedan ne znam koji onaj tip, mislim, stvarno mi nije jasno. Pritom, nigde jedne jedine reči na lažoviziji. Jer to nije televizija, to je lažovizija. Da, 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 da. Znači, ja ne mogu da shvatim moj narod da stvarno je došlo do dna ili šta. Ne razumem uopšte. Ako mu je stalo do jedne čašice čaja, pa možeš da zamisliš šta će da mu radi za nešto veće. Strašno, pa da, mislim, znam, užas jedan, ja ne mogu... Ne znam, bre, ja ne znam. Ali kako je jadan narod, pazi, pa ono, sećam se kad je neki bajram bio, pa izlazi narod da jede one, one njihove specialitete, one ćevape. Ćevape su bile pljeskavice. Da, jel? Aha. Jeste, isto u Ripnju. I bila im, ne znam, se zovu... A sad kao kursađije. Nemaju dovoljno. Jer se zovu kursađije. Jer se tako zove na Pinku. Aha. E, oni su došli tamo, mislim, narod leti kao... Sad, ne znam šta je tamo video. I uopšte mi je to nerazumljivo. Ja nisam ovdašnja. Da, da. O, hoću da kažem, nisam iz Ripnja. Ali mi je nejasno da smo neuki... što rekla ono, maniti Srbi. Na, mi, bre, nismo normalan narod, bre. Mi definitivno nismo normalni. Znači da svaka šuša koja dođe na vlast može da te zgazi kao crva. Može od tebe da napravi šta hoće. Ja to ne razumem, bre. Bože, sad čuj, kad ćemo da stanemo, molim te, reci mi da nikad, ja... Nikad, nikad, mi klizimo ka provali, ne znam koliko još treba da padnemo i da se polomimo. Užas. O, užas. Tragično, stvarno. Ja ne znam kako sve ovo ide, jer izvini, Marko, dozvoljavamo 90. Ne od 90. od 40. Ne, ali ja nisam, znači, tad rođena bila. Znači, jasno, pričamo o nekom vremenu koje nije daleko, ali od 90. godine do sada, ja ne znam, bre, šta nama fali nešto? Jel ovi bacaju nešto u vazduhu? Šta ne znam?
smo mi sve pretrpeli, pa to ni jedan narod bre ne može. Prave nas potpunim idiotima, čoveče, ovo je. Ali mi moramo sad negde da probijemo tu medijsku blokadu. Vidiš da je taj jadan narod. Evo, lepo govoriš, baš mudro. Jadan, bre. Ali jadan narod izađe i ponaša se suprotno od onoga, umesto da ih pljune sve i da kaže dosta više nepravde i svega, narod se dodvorava i pije im čaj sa dlana. Mislim. Evo, to je to. Jede onaj kolačić ko Silver Žilet, znaš, ta veličina. Silver Žilet, super mem nožić za brijanje da, na suvo. Tako. Ja stvarno ne znam, mislim, veruj mi. Gde se seti Silver reči... Žileta, to sam nekad upotrebljavao kad sam se brio, od kako sam prestao da se... U stvari nisam još prestao. Nisi, imaš brke velike. Da, nisam još prestao. Ali stvarno je... Ti računa. Da. Stvarno je tragično ovo što nam se dešava, zaista je užas jedan, mislim. Ovo je, znaš kako, mislim, onaj ko kaže da kad ovaj narod bude gladan, slušam tako te priče raznorazne, i još nešto, znaš, svi nešto šapuću, još uvek ono i zidovi imaju uši, niko ne sme ništa glasno da kaže, nego ono, znaš, žalim se ja tebi, žališ se ti meni, na tome se završava. I prosto ne daje strah, nego da. Nekako, neko poltronstvo u ovom narodu, neka snishodljivost. Ne znam, ne umem da objasnim, veruj mi. Da, da. Čekaj bre, si čovek, ima granica dokle možeš da ideš. Ali ovo je prešlo sve granice. Ništa, šta da ti kažem, ja se nadam da ćemo nekako da probijemo. Ja mislim da bi ljudi, ne znam da li ti iskreno tako misliš, da kad bi ljudi ovaj malo slušali istinu i to da bi se oporavili, da bi se povratili. Oni, narod koji se osjeća poniženo, on ide sve dublje i dublje, pada u bedu i onda se ponižava. Znaš, ovo ti je, recimo, kad odeš na te takve čajeve i te kolačiće, kao da brljaš po kontejneru. To je onaj poslednji nivo, onaj kraj kada se rušiš, u stvari. Tačno, sve dostojanstvo ti pada skroz. Znaš, i onda skroz. Još više se ponižava, kaže, kad sam već toliko ponižen, ajde do kraja da idem. Znaš što da ti kaže, Marko? Ovde u ovom delu gde ja živim, to je Trešnja, veruj mi, ne znam koliko nas sluša. Prvo, ljudi nemaju... Ma nije ovo mnogo veliko, ali će biti, nije razvija biti, da, se. Da. Ali pričaš, ja pričam da, i veruj mora. Mi da mi nije niti sramota. Znaš, ono, imaš neko te podozorivo, gleda pa kaže, ovo je budala, luda, ne znam. Da, da, pa misle dobro, da smo svi okay, ludi. Dobro, okej, samo kad si ti pametan, da, da. Pa uživaj lepo ovaj život koji živiš kao stoka. Yes. Ja ti ne branim. Ali one priče... da kad budemo gladni pa mi uzmemo motke, od toga nema ništa. Ne, veriti. To je glupost, prvo motke se nikad ne najavljuju. To ne je... samo to, ovaj narod nikad neće biti gladan u onom pravom smislu. Veruj mi, ja živim, znači, među ljudima. Pa neće zato što jedu go, mislim... Pa, između... to najviše... Pa misli, šta da ti kažem? To zato, najviše rade. Zato Marko, neće. Pozdravljam da, te. Hvala ti mnogo, mislim, šta da sve ti... Sve najbolje. Ka... I tebi. Srećno. 3615-361, što se mene tiče, moram da pročitam i najavu da će ovaj... u subotu inforatnici protiv novog svetskog poretka, sutra 7. decembra gost Biljane Ćorović u emisiji Inforatnici protiv novog svetskog poretka biće član starešinstva pokreta Dveri Boško Obradović, pa eto poziv svim našim slušalcima da nam se da nas slušaju pažljivo. Boško će da priča. Biće vrlo zanimljiv razgovor, verujte mi, retko kad se čuju pametni ljudi, a ovaj naš radio je upravo za takve stvoren. Dobroveče nekom na Skype-u. Dule ovde. Zdravo Dule, gde si druži? Čuješ, Marko? Čujem te odlično, Duki. Pa slušaj, teo sam malo prokomentarišem i slušam ovu gospođu sada ispred mene, znaš. Da, da. Znaš tu? Kaži, Duća, nešto mi prekida ovo tvoje. Da li da li nešto ima? Imam opet tehničke probleme. Da li se čuje Skype? Neko mi je čačkao ovde nešto, ubiću ga. Skype se ne čuje, da. Ništa, ajde pređemo na telefon. Dobroveče, pa ti Dule pozovi ponovo, molim te, nešto nije u redu sa Skype-om. Dobroveče.
Halo, pomoz Bog, Marko Zlađe. Bog ti pomogao, Slađo. Vidiš, dok nekom da. Ne smrkne, drugom ne osvane. Ma jok, ja mislim da je nama svima... Dao mi je. Nama je svima smrklo već odavno, moja Slađo, samo još... Meni više ne svanjiva. E, pa da, mi imamo još ovaj veliki motiv za pristojnost. To je naše vaspitanje i vera u Boga i to nam je najveći motiv da ostanemo pristojni pri ovakvom odnosu establishmenta prema nama. Da, a lepo što ti to pomenu, međutim ima jedan veliki problem i upravo se odnosi na pristojnost. Mhm. A taj je da slušaoci, ne tražim ja to od tebe, ne svakako, ali da slušaoci ne znaju za ono zasvira i za poja za denim. Ili imaš da kažeš nešto ili ne imaš. Pričaj sa mužem, pričaj sa decom, pričaj sa komšijom, kafeniši tamo negde, ali nemoj 40 minuta, pola sata da držiš planetu o najbanalnijim stvarima da pričaš. Ovde svima nama. Eto, yes. To je dokaz usamljenosti ljudi, to je dokaz kako više ne komuniciramo međusobno, nego sad ja treba se javim i zamisli kad bih ja krenula, ali sve što bih pričala komšinici da tebi kaže. Da, bilo bi malo dugo, zato što znam ja koliko ti umeš, misliš. Upravo. Da. Pa ne, upravo. To je inače stari ženski specijalitet i zato mi muškarci možemo da odemo na neku utakmicu ili nešto, jer žene kad se nađu, onda je divno pobeći od kuće, znam ne, da... Ne, ali sad su muškarci postali ti koji za ime Boga drže... Jadni muškarci, jest. Ne, žene su sad muškarače, a muškarci su tako ženstveni da je to strašno. Sve se okrenulo, pa jest. Jesi čuo za onaj dvojnu duhovnost, kao sad je to, nije ne, LGBT, je to? Nego ima i S neki. Nemoj da i to ima. Ne znam, stvarno. Pa ne, pa poludeli su mnogi ljudi, ali ja razmišljam o tome kako se izvući iz ovoga, a ne učiniti veliki napor. Kako posvađati te mangupe na vlasti? Kako da pustiš da se oni međusobno posvađaju? Pošto se oni jako dobro drže, Slađo. A to je, ne razumeš, Marko, to ne, je to sistem demokratije. Ma jok, to nema veze s demokratijom. To je sistem lopovluka, mislim ne, to. Ne, to je a ovde su sve demokratije. Lopovluka. Davno su još u da, hiljadama godina unazad ljudi proučavali demokratiju. I znaju da u demokratiji, dakle, svaka šuša, svaki mediokritet se drži jedan drugog, znajući upravo, vrlo svesno da su šuše, da su mediokriteti, pomažu jedni drugima, samo da ne bi došli bolji od njih. To je tačno, tu si upravo. To su stari filozofi rekli, nisam ja Marko, toliko pametna. Pa ne treba da otkrivamo toplu. Tako da, očekivati od njih da se oni nešto svađaju, da ne. Misliš da nema smisla. Oni imaju interes jedni drugima, potpomažu i tekako oduvaju jedni drugima u jedra. I to je tako, jer navodno hteli smo demokratiju. Mada sam ja potpuno sigurna da Srbima kao narodu u etnopsihologiji demokratija i nije u stvari. Mi volimo vođu, mi volimo najbolje, mi volimo ratnike, mada mi smo to zaboravili. Pa da znaš, da, ratnike volimo. Ratnici. Sutra će biti inforatnici. Poslušaj inforatnike i Boška Obradovića, bit će ti sigurno zanimljivo. Ti ne možeš da veruješ, Marko, da sam pre ne znam koliko godina se zatekla u onoj ortopedskoj klinici Rudo. Ti nemaš pojma lepote srpske bez ruku, nogu i ništa, čega sve ne. Napustile ih žene, ne dovode im decu, gube dane tamo, samoubijaju se, eto, tek žive u stvari tek da su na broju. A mi ovde pričamo, navodno smo duhoviti. Da. O čemu mi ovde pričamo? Oni koji su bili spremni, koji su udove, ruke, noge ostavili na košarama ovde, onda, zamisli da ovo slušaju, kako se mi navodno zabavljamo i kako smo i navodno duhoviti. Znači, duhovitost je privilegija
retkih. Ja nisam duhovita, javno kažem. Pa nema tu šta, pazi, danas je najlakše biti duhovit u zemlji u kojoj ima toliko strašnih, smešnih stvari da moraš da se smeješ svačemu i od svega možda napraviš parodiju, jer je ova zemlja zaista kretenska. Napravili su parodiju od naših života i mi igramo po tom obrazcu i sad i mi smo navodno duhoviti i mi pravimo parodiju ne videvši uopšte sopstvene živote. To je nevjerovatno, ja ne mogu da shvatim. Ništa. Ako ti misliš da će oni, Marko, da se svađaju... Ja mislim, pazi, velika je lova, a oni nisu... mogu da se svađaju međusobno, pa da se pomire. Oni pa nisu moralni. Kao loš brak, Marko. Da, da, znam, ali nisu oni dovoljno moralni da bi oprostili jedan drugo. Pazi, on, bit će tu frke oko... Možda, pazi, velika je lova. I, velika je lova, Marko, samo njihov... je pitanje momenta kad će oni biti potrošeni. Što se mene tiče, ja mislim da su oni... Jeste, ali hoćeš potrošeni... da ti kažem kako su oni vladali do sad, od početka, mislim, od kad znam za sebe, oni su vladali tako što posvađaju narod. E, ajde jednom da narod posvađa njih. Ma naravno, evo slušam sad ovo, juče sam ajde samo da ti kažem, reče čovek... najnormalnije, Srbija Srbima. Najnormalnije. Kad sam ga čula, rekao, zna li ovaj za govor mržnje? U sve simpatije, ne sećam se kako se zove slušala, sve moje simpatije. Šta je rekao, Srbija Srbima? Tebi na uši je rekao. Sasvim najnormalnije u rečenici je upotrebio Srbija Srbima. Pa što da ne? A šta fali tu? Pa ja sam se nasmejala, naravno, rekao, zato što, sve da, moje simpatije ima. Odlično, pa naravno. To je govor mržnje. Nije govor mržnje, to je govor naša mržnje. Naša deca krišom, pišu, pa znaš za koga je to govor? Zgradama Srbija Srbima, krišom. Pa zato što su kukavice, pa znam, zato što se boje, zato što takvu decu stvarno teraju u zatvore. Ima ona lepa priča Bore Đorđevića koja mi se dopada, kaže, igrali se Delije na sred zemlje Srbije, a onda su Delije stavili u ćelije. Tako je. I tako zatvorili su sve te klince. Oni namerno isprovociraju decu da naprave nešto i onda ih zatvaraju. Da bi, jer oni se te mladosti plaše. Ne plaše se oni mene. Ne mogu oni da se... Tebe, pa naravno. Ali se plaše... klinaca koji će im doći glave kad tad, zato što su klinci jako ljuti i znaju koji im je kriv. Klinci su ljuti s pravom i mi ako, kad čujem starije generacije da kažu za bilo koje dete huligan, ja vrisam. Kakav huligan, to su naša deca draga koja su naterana da postanu zveri u ovom zverinjaku gde ne mogu da opstanu, gde vide da se njihovi jadni roditelji muče, da je tragično sve, gde se njihovi roditelji ponižavaju zbog njih samih, a oni to ne mogu da podnesu. Pa zar ne misliš da je ta snaga naroda, te dece koja dolaze, najveća snaga koja dolazi, slađo moja? Ne, apsolutno ne mislim da ih treba osuđivati. Samo kad se bude ta snaga, kad se bude kultivisala. Treba ih podržati. Mi, kukavice. Nema kukavica. Nema više kad dođe, kad nastane glad, kad počnemo da brljamo mi po kontejnerima. Znaš, ja sam gledao, ja nosim đubre u kontejner da bacim. Iza mene, iz istog ulaza dolazi komšija i pretura po tom kontejneru. Ja samo čekam dan kad ću i ja da se pridružim tom komšiji, pa da ne bacam više đubre, nego da ja za nekim drugim idem i da skupljam to đubre. Uopšte to nije nerealno. Samo što mi ne vidimo daleko, ne gledamo. Pred izbore 2012. Uveli u gradu, bar u onom užem jezgu grada, uneli su one kontejnere gde ne možeš da okačiš ništa, nego idu podzemni, oni kako se zovu. Ceo moj kraj je vrisnuo zaista, komšinice na kafi. Svi smo vrištali jer više nemamo mogućnost da ostavimo, da okačimo hranu. Da, da. Nemamo, da znaš. I to su nam namerno uveli. Da. Da ne bi neko došao, eto, pa iskoristio, nećeš verovati, čak i odvratni mi krug dvojke. Mi smo se pobunili. Nisam pojeo nešto, ostavit ću. Zašto da propadne? Neću da bacam hranu pored gladnih. Gde je tu moral? I to su nam namerno uradili. Jeste. Yes.
Tako da, ljudi, trudite se da ne budete baš toliko duhoviti. Ova situacija zahteva nešto sasvim drugo, zahteva bez, gnev Srbije, tako je, to bi trebalo da bude. A treba konstrukcija, ali taj gnev ne može da se pretoči bez duha i bez volje, ne može da se pretoči u jedan pravi, ovaj, miran pacifistički pokret. Ja sam protiv svakog... Ja nisam pacifista. Pa znam, Slađo, ja jesam. A ti imaš pravo na svoje, ja na svoje i ja nisam bio, ja sam kao naš patrijarh, samo se razlikujem od njega što nisam ekumenista, ali pacifista jesam, znaš. Tako ja da, nisam pacifista u momentu kad se borim za opstanak, čak i životinja, mečka udara, pa znaš, ne, udara ranjena. U momentu kad se boriš za opstanak, do toga još nisam došao u tom smislu da počnem da ujedam, ali ovaj, ako budem došao... Ja mislim da ovaj narod jeste u toj situaciji i ako pa jeste, Boga mi, ne razumemo ništa. Jeste, veliki broj ljudi jeste, ali jadni uljuljkuju se... u iščekivanju da će nešto da se desi. Pa čula si našu prethodnu slušateljku koja je lepo govorila o tome da, u kakvom iščekivanju? Da će da popije čaj. Čovjek mora da dela u životu. Naravno. Od toga ja da očekujem. Slažem od tebe, Marko. Ne, ne, ja se slažem s tobom potpuno u svemu što si govorila. Jedino kažem, nemam nikakve instrumente za nekakvu vrstu ogorčene fiziološke borbe protiv neprijatelja, jer ja nemam to oružje koje oni imaju. S druge strane, moje jedino imaš i pravo... Imaš jedno oružje koje ne uviđeš, Marko. Ti imaš narod, ti si mediji. Ti imaš narod koji moraš da tresneš, da šutneš u glavu da se probudi i da mu kažeš ima pravo da se bori, ima pravo da uzme bejzbo palicu. Pa, ti to moraš, Marko, da mu kažeš, ne, a ne, ne pati ne, ti iza ne, nas. Ne, ne, ne. Sad ti ja molim da ga ne. Ovde... Da mu ne, kažem, ne, da ti si ne. Gladan, ali ja ću da vidiš, se molim za tebe. Vidiš kakva si ti, Slađo. Lako je tebi da govoriš o bejzbol palicama, a da onda ovi silni igrači ostanu bez svojih ovih svojih palica. Kako će da igraju bejzbol ovi ljudi koji igraju ovde? Pa ne, vidiš. E, moja Slađa. Marko, da je ovde amerikanizacija takva da se igra i bejzbol. Nema ovde igre bejzbola, nikako, Slađana, ovde mlade ljude treba instruisati da pobede ološ, ali da ga pobede snagom svoje volje, svojom pameću, svojom energijom koju imaju, ali koja se neće rasipati i trošiti. Znači, pravo ovaj... da ti kaže, Marko, ja ih ne instruišem, ne, ja ne, pa idem ne, za njima. Niko ne kaže da... Bila sam s njima i 10.10.2010. Na onoj anti-gay paradi. Ja idem za njima, zaista. Ma sve ja to razumem. Sramota bi me bilo da im ja bilo šta kažem, jer da sam išta vredela... Ja ne bih dozvolila da se oni nađu u ovoj situaciji. Eto, Slađana, nastavit ćemo razgovor, hvala svakako, ti. Ovaj, najbolje, idemo Marko, dalje, prijatno i... takođe i drži se. Idemo dalje, borimo se, vidjet ćemo šta će biti i kako će biti. U svakom slučaju, ono što se meni ovaj, u ovoj celoj priči sviđa je naša zajednička želja. Postajemo prosto jedna velika snaga, svi zajedno. I samo treba da rasporedimo našu energiju na ono za što smo najsposobniji. Znači, ono što si ti, Slađo, da se još jednom vratim, pominjala, bejzbol treba da igraju igrači bejzbola. Bol da nanose oni koji umeju da ga nanesu. Da pričamo i o nekim drugim stvarima, da pričamo o tome kako je lepo razgovarati. Znači, oni koji... Eto, energiju treba da podstaknemo i kod tih akademika, tih Lezi Lebovića koji sede, koji su se šućurili i neće da mrdnu, kod ljudi iz Srpske pravoslavne crkve koji treba da kažu i da izađu, pazi, ovo je poniženje i ovo mora da se kultiviše na drugi način, jedan sveopšti štrajk, nešto što bi moglo da donese boljitak, bez krvi, bez budalaština, jer ovaj narod je mnogo krvi prolio, izvinite, ja ne mogu to više nikada da zagovaram. Dobro veče. Pomoz Bog, Marko. Bog ti pomogao. Tomislav ovde sa Novog Beograda. Slušamo te, Tomislav. Dobar zveri. Ja se slažem sa ovom, po tom pitanju nasilja i nenasilja. Ono što nama pokušavaju da oduzmu i u većoj meri jesu uspeli u tome je dostojanstvo. Jest.
jer mi moramo da shvatimo, gledao sam neki film, zaboravio sam kako se zove, ovaj, ali otprilike radi se, radnje je negde u drugi svjetski rat, get u Varšavi. I sećam se kolone Jevreja koji su vodili u taj, u taj, u to geto, ovaj, gde su svi onako bili, ne znam, sreći što su živi kad su ušli tu, sa svim tekim potrepštinama koje su im potrebali jedno 2-3 dana, hrana i već šta. I onda se vidjelo, otprilike se vidi onako kako su iz dana u dan sve više tonuli, tonuli, siromašili, na kraju nisu li šta da jedu, mislim. Ovo, to se upravo dešava i nama, znači potpuno na getoizacijom. Jeste, bezobrazna, bezobzirna, odvratna. Baš tako, baš tako. Da, beskrupulozna, tako da jeste. Mi imamo, mi imamo, mi imamo zveri, ono, znači u vladi to. Naravno, šta, tako. I to sad pokušat ću nekako da parafraziram Dostojevskog, ovaj, koji bukvalno priča o tome, znači o tiraniji i o čoveku, tiraninu koji se pretvara u zver na kraju, mislim, gubi svaki ljudski oblik, ono. Ovaj, problem je u tome što se to prenese na narod na određeni način, jer je to, kako kaže Dostojevski, sablažnjivo. Da, da. Narod postaje zaražen time, ono. A danas sam slušao jedan pametan tu ovaj razgovor jutros na programu, ovaj, ne znam ko je bio gost, izvinjavamo se, ali ovaj, bila je priča o, o RRA i o kablovskoj televiziji. Da, o, da, Nikola, Nikola Đuričković, jedan divan momak, ovaj, jedan sjajan čovjek. Jeste, sjajan. I to je bukvalno ta priča, mislim, oni su nama ponudili, ovaj, crkvu su obeščastili, obezvredili su celu priču, ovaj, vezano za odlazak u crkvu, pravoslavlje, znači, radi se jedna, ono, opšta desrbizacija Srba, ovaj, to je poruka našoj dijaspori, eto, da znaju šta se radi ovde, ono. Znači, bukvalno žele da se odrodimo, da se odnarodimo, da se obezduhovimo, znači, radi se na tome. E sad, to je sad ono individualna stvar. Ove, to svako treba sam sa sobom nekako da, ove, sa gospodom, da, ove, sam sa sobom to da sredi. Situaciju u porodici i u tom nekom okruženju prijatelja, bar koliko može, ono. A što se tiče toga, neke zajedničke akcije na tu temu. Da. Mi vidimo što se dešava po stadionima u Hrvatskoj. Mi vidimo što se dešava na Kosovu. Mi vidimo autoput do Tirane. Mi vidimo pravljenje Velike Albanije. Mi vidimo zveckanje oružjem u Bosni i Hercegovini. Mi, mi vidimo ovaj Osmanijsko carstvo koje se širi po Balkanu. Ovaj, mi vidimo Mađare koji hoće deo teritorije. Mi vidimo Bugare koji hoće deo teritorije. Jedino se Rumuni još nisu izjasnili, ono. Znači, mi sa svih strana to imamo, imamo vojsku koja otprilike predstavlja jedno ono izviđačko odelenje. Da, da. Znači, ovaj, to je samo, eto, moja poruka narodu je. Pamet u glavu, a šta sa ovima raditi na vlasti? Pa to je sad onako pitanje za, ono, ne bih rekao milion, ali ono, za tih 100 milijardi dolara koji su pokradene od 2000-te do sada, ono. Yes. To je bukvalno to pitanje, ono. Šta ćemo mi onako siroti koji ne znamo šta da jedemo, ono, kao što mi da radimo protiv ovih što su pomažnjavali sve moguće pare koje su mogle prodaju, kome su prodali sad ono 150.000 hektara u Vojvodini, onom Ustaši su ono kao prodali ono 150.000 hektara u Vojvodini. Pa ko vodi ovde računa o ovom narodu? Niko više ne vodi računa o ovom narodu. Ono. I ovaj narod mora shvati. Niko više ne vodi računa o ovom narodu. I neće nikad ni da vodi, ako ostanemo pasivni, pomrećemo, a ništa nam se neće desiti. Upravo tako. I to treba da se zna. I tu sam ja, znači, vrlo isključiv kod toga da se mora boriti. Naravno, ja sam protiv nasilja, bilo koje vrste, dok ne dođe do nasilja. Naravno, ako bi neko postao nasilnik prema nama, onda bi nasilje morali da odgovorimo na nasilje, što je znači, sasvim normalno. Gledao sam, izvinju, samo što da kažem, gledao sam jedan prilog, to je stvarno na YouTube-u, ovaj, snimak Argentinaca, mladih, koji stoje oko crkve i svojim telima, njih 1500, ono, brani telima, znači, ono, u lanacu, ovaj, se, ovaj, kako zove, ceo taj skup se napravio, tako što se drži ispod ruku, i ovaj, brane je crkvu, ovaj, prema kojoj je krenula kolona nekih 7.500 gej aktivista, ne znam, žena koja je feminiskinja, recimo, ili tako nešto, mislim, ovaj, scene su bile stvarno onako jezive, stravične, ko iz Gospodara prstena, ono, ili ko iz Istrivača đavola, ono, prilike.
Strašno. Znači, oni se nisu opirali, a oni su, znači, po njima su, ono, radile su sa njima šta su htjele, mislim, udarali su ih, pljuvale su ih, ispisivali im na čelima, ono, obrnuti krst i tako dalje, mislim. E, to je taj globalizam i taj novi svjetski poredak, mislim, koji onako hara Srbijom, koji, ono, poljoprivrednicima hoće da uvede knjigovođe od sljedeće godine, ono. Da, da. A sljedeće će bude, znači, ima da im standardizuju kako će da, ono, kao gaj piliće, ono. Pa će im reći otprilike, možda kolješ, ono, tipa pile, samo ako imaš linoleum, ono, dole i to tri puta s tri, pa imaš, ne znam koje, svetlo, pa imaš, o, znači, ta standardizacija, to će sutra pričati, ja mislim, Đorović. Aha. Znači, o toj agendi 21. To je, ono, standardizacija. Ispraženje sela, praženje, znači, što oni kažu, divljine i trpanje svih ljudi u gradove. Gdje ćemo mi zavisiti, svi ćemo biti na loncu ovdje i na kazanonu. To je cela priča. To nam se sprema. A sad da li ćemo mi čekati to, znači da, ono, u logoru, a na kraju mogu sve da nas, ono, trpaju u onu smederevsku peć, da nas, ono, sve zapale. Pa neće doći dotle. Ja mogu da sad da te pitam da prokomentarišeš ovo. Oni će se međusobno posvađati. Nisu oni kapacitet kao narod. Pazi, narod je trpeljiv, strpljiv, strpen, spašen. Narod će da trpi onoliko koliko mu dozvoljava dobri Bog i mogućnost. Znači, onog trenutka kad to pređe granicu koju narod ne može da podnese, on će reagovati. Pre toga, mislim da će se oni pre međusobno posvađati, jer to je ološ. Tačno. To je suština. Tačno. Mislim, to treba da se definiše. Tačno. Mi imamo ološ koji vlada. Koji nas uništava, koja nikad nije pitao nikog od naroda treba li ti nešto. Tačno. Samo svoje debele guzice, samo svoje rođake i niko u životu nije brinuo o narodu ovdje. Tačno. Tačno. To, kad to znamo... Ljudima glave gore, to je suština. Nema šta. Hvala ti mnogo. Prestite gledati u patos i ono... Naravno. Hvala ti mnogo. Prijetno, svako dobro. Prijetno i tebi. Telefon 361... da. Halo. Da. Imamo li nekoga još na vezi? Nemamo. Aha. 3615 361 i onda neko je zvao na Skype, čini se, da vidimo da li neko zove. Ako ne, umeđu vremenu možda pesma jedna poleti, nismo od početka. Ajde još da vidim Slobodana, samo da vidim da li je ovde. Halo, a da, ti si već se javio. Jesi bio, Slobodane, ti imaš problem sa tvojim Skype-om, jer ne čujem te ja. Kako problem imao sa Skype-om? Pa imaš problem takav što nešto, imam neki eho, nemaš ili dobar mikrofon. Evo sad sam isključio, doduše ne govorim iz mikrofon je od laptopa, ne? A, da, da, to su problemi naši stari. Ajde ako možeš kratko onda nešto da... O, kratko, ova gospođa što je pre toga zvala, mislim, Slađana je tako. Da, Slađana, da, da. Da bi njoj da odgovorim na tu njenu primetbu što se tiče tvog humora i načina kako ti vodiš emisiju. Uh-huh. Bih htio da joj kažem da sam ja isto tog mišljenja bio pre nedelju dana ili desetak dana, ako se sećaš, Da, da. Iznao to mišljenje da ipak malo više tu, rekao sam onda, zezanje. Treba ozbiljnost, jeste, da, da. Pa sam te par dana kasnije nazvao, izvinuo se i dobio si poziv kad sljedeći put budeš u Beču, bit ćeš moj gost. Hvala ti, ko brat. Zato što, u stvari, baš nam to treba. Jeste, malo da se obodrimo, da se podignemo, ne možemo da plačemo. Sa humorom, da. Znači, upravo je to narodu potrebno, tako da sam duboko ubeđen da će gospođa Slađana, kad bude još malo više slušala snagu naroda, istog mišljenja biti kao ja. Ma da, ne vredi nam ozbiljnost na radiju. Ozbiljnost treba da bude prilikom izbora, prilikom postavljanja novih vlasti, prilikom obračunavanja sa onim koji nemaju smisla i koji nas uništavaju, a nama šale. Lično, hvala, par puta si mi danas isto slatko nasmeo. Pa eto, trudim se da malo, bar malo da eto u ovom sumornom vremenu, odvratnom, malo da podignemo svoj duh, jer mi jesmo duhovita nacija, mi smo ljudi koji imaju mnogo razloga za humor. Jer i kad malo pre reče ono šta nas narod jede, go, pa šta da kaže, pa jel nije? Pa što je jedan? Svakodnevno te narodne kuhinje iz dan u dan sve ih je više. Pa ima taj narod u Italiji? Ne mogu, čoveče, pazi.
maštam o tome da jednog dana pojedem lep stek, da pojedem kavijar, nešto, svaki dan jedem govno. Mako, steka i kavijara bit ću Beču, ne to bude zato. Pa eto, da, hvala ti. Čekam taj dan. Ali bih volao da to svako jedemo svi ovde i da budemo srećni i zadovoljni. Hvala mi, svako dobro. Hvala ti mnogo, sve najbolje, da. Hvala Slobodane, dobro, sad je namešteno ovo, dobroveče. Halo. Telefon. Halo. Da, izvolite. Dobroveče. Dobroveče, dobrodošli. Jeremić je na telefonu i ja sam li jeste, u studiju ili nisam? U programu ste, naravno, već ste u programu Druže, Jeremić. Ili gospodin. Marko, veliko poštovanje, Bog vas poživio. Hvala. Uzbuđen sam mnogo. Pratim vas već od početka, znači u zadnjih mjesec dana, sve hvala. Znam. I stvarno je teško je našem narodu, u velikoj smo nesreći, ali Marko, vama je Bog dodijelio ovaj posao, ovo breme da vodite, da naš narod malo osvijestite, što kažu, da naučimo, da probate da ovaj razbijete ove podjele među nama. Lepo je čuti lepu reč, mnogo znači kad se naš narod je, Marko, toliko podijeljen na te nesretne stranke koje sam od vas čuo, zahvaljujući vašem divnom gostu Josi Otaševiću, kojeg lično poznam. Znači od 90. godine UDBA je nama zacrtala naša linija i mi nesretni ne možemo još uvijek od toga da se da se odvojimo i da se otarasimo. Jeste, robujemo. Da, samo nastavite. Molim, recite. Samo nastavite, ništa nisam, možda kažem sam. Samo kad bi Bog dao sreće da se mi da ostavimo te naše podjele, ako može bar za jedno izvesno vrijeme da skinemo ove zločince srpske koji žive u našoj prestonici, pa onda ponovo ćemo da se vratimo tim našim ali svakodnevnim, kao ljudi, da se ne svađamo. Da, pa svakodnevnim poslovima. Znate, ja, evo, reći ću vam najiskrenije, to sam rekao više puta, ali nikad nije zgoreg da se ponovi. Ja zaista u životu ono što sam želeo, Bog mi je dao talenat da budem dobar disc jockey. Voleo sam da vozim pesme do vokala, voleo sam rock and roll, putovao sam u Englesku, želeo sam da budem dobar disc jockey na radiju. Moram da priznam bez lažne skromnosti da sam u tome čak i uspeo. To će znati oni koji su slušali te programe. A onda su došli Skotovi, stoka koja se obračunavala sa svakim ko nešto zna i poznaje, i onda sam morao da se uključim u politički život, u kome do dan danas nisam uspeo ništa, jer sam želeo stalno istinu. I jedina moja želja je, kad bih ne znam šta bio, ne znam ko od mojih da dođe na vlast, ja bih želeo samo da budem dobar disc jockey. Još uvek to mogu na nekom lepom radiju koji bi slušali svi koji vole. I to je jedini motiv. Tako treba da ljudi deluju. Mnogi su ljudi talentovani za razne stvari. Svi hoće politikom se bave, kreteni. Umjesto da peče rakiju, umjesto da radi nešto što zna da radi, on hoće da se bavi visokom politikom. Uništavaju zemlju zlotvori koji ne znaju to da radi. Ja priznam, ja ne znam da vodim politiku. Ja ne znam ekonomiju. Ja ne znam ništa. Ja znam samo ovo što sam radio. Ali mi nisu mi dozvoljavali da radim na medijima, ono što jedino znam. I onda svaka vam je na mjestu, Marko, Bog vas poživio. Hvala. Ja bih vas samo zamolio, Marko, kažem opet vam, napominjem, vi ste preuzeli to breme na sebe, probajte na vama svoj se način da upoznate naše ljude sa tim nesretnim, recimo, udbaškim ostvarenjima. Probajte da dovedete, ja bih vam dao predlog, recimo, možda i grešim, ali znači iz inostranstva zovem oca Žarka Gavrilovića. Da, kako da ne, Žarko i ja smo dosta dobri prijatelji, mi smo se zajedno borili na Vidovdanskom saboru i još svojevremeno, i on se jako izričito borio i protiv gej lobija, ne protiv homoseksualaca kao ljudi u različitog ovog seksualnog opredeljenja, nego naprotiv, protiv te sekte koja je koristila te nesrećnike da ih ugura i da napravi zlo i da nanosi porodično zlo i da iritira ljude i da pravi gluposti. Znači. Tako da je otac Žarko Gavrilović jedan sjajan čovjek, da pokušat ću svakako, mi smo se celog života za to borili i on je ostao vrlo častan u tome. I Marko, molim vas, treba što više naglašavati, kako reče današnji gost Nikola Đurečković, da je UDBA već 45. ili možda posle par godina već ubacili svoje zlikovce, znači prekuvane komuniste.
Pa to ja znam skoro od rođenja, otkad znam za sebe, ja to znam, ali sam pokušavao, bilo je jako teško boriti se protiv toga jer vas ljudi ne razumeju, znaš, mislim, krenula je ona najezda onih tipova koji su govorili divan je bio drug Tito, nama je bilo lepo, a onda od takvog kretena nastane neka Nataša Kandić, neka Sonja Biserko, neka Vučo, to su sve deca tih kožnih kaputa, tih udbaša groznih, odvratnih, koji su u svojim kućama gledali kako se njihovi roditelji naslađuju što su juče ubili onog, prebili ovog, napravili ovo, pa kažu mi ćemo biti još bolji, mi ćemo naše očeve da prevaziđemo u tome. I to je tragedija ovog društva. To je tragedija, bravo Marko. Hvala. Bravo, to je... Eto. Marko, ja vas još jednom zamoljam za čak, možete samo gledajte, nastavite da naš narod osvestite, da razbijete ove lažne dileme stranačke ili šta ja znam, i kažem, neka vam je Gospod Bog na pomoći, dok vi postojite, ja sada znam da ima nade za naš narod. Naravno, ima mnogo, mnogo divne dece, verujte mi, kojima Bravo. Sam okružen, ima koji su Boži ljudi, pošteni, časni, okruženi, ali snažni i nastavit će. Marko, ja samo da vam držem, znači ponovo ponavljam, dijaspora ima jako znam, i to znam. Pametne mladince, kako sami kažete, svi bi mi sutra bili uza, samo da nam dođe jedan pravi Naravno. Srbin, četir, pošten Srbin da kaže mi pripadamo ne mora jednim ni drugima, da, mi smo da, ne mora to da bude jedan, koji su svi časni i nije ni važno, mi nećemo praviti kult ličnosti, to nije neophodno. Znam, zato ne volim ja kult, da, hvala najlepši. Neka vam je Bog da pomoći, sve najbolje još jedno. Hvala, budi Bog s vama, prijatno. 3615-361 je naš telefon. Ovo je Snaga naroda. Gde ćeš veću snaga? Hvala divnom narodu koji me sreće, koji se javlja i koji kaže, puno ljudi sreće na ulici, koji su zadovoljni što postoji ovako nešto. Naš radio, moram da priznam, širi se popriličnom brzinom, većom nego što smo mi to očekivali. Naravno, potrebno nam je ponekad i malo injekcije. Evo, kad smo pomenuli dijasporu, dosta ljudi nas je podržalo i preko PayPala na našem Skype-u. Eto, to su neki sigurni vaši koji pomognete u tome da malo unapredimo i našu tehniku i sve ono što je ovde i ljudstvo. Eto, mi ćemo biti srećni, pa eto, nemojte zaboraviti nas i oglušiti se. Jeste, znam da ljudi varalo našu dijasporu i da su izvarani, kao što je izvaran ceo naš ovde od strane nekih lažnih opozicionara, ali ovo je trenutak kad su se svi ti opozicionari lažni projektovani i ljudbe u stvari provaljeni, i kad više nećemo nasedati. Dobro večer želim vama, Marko, Borka, i svim slušaocima. Pozdravila bih sve, posebno Janju. Zamolila bih da podrže narod tako što će prvo tražiti svoj medij, a upravo ono što im je potrebno, to je Snaga naroda, znači porez, jedino 3,5 miliona Srba u svetu, pa da ajde da osvojimo slobodu u Srbiji ovim ekonomsko-medijskim ratom, tako što ćemo insistirati i od ovih navodnih skupština rasejanja, to bi bio prvi korak svih klubova u svetu, a drugi korak što bi predložila, a to je, mi veoma dobro smo svesni i razumem vas koliko iz daljine vidimo bol koja je ovde u Srbiji. I ja sam gledala kao i vi mnogi godinama, a da niste bespomoćni. Ovo je u tome, onog momenta kada smo 98. odlučili da smanjimo pomoć majci, ocu, sestri i tako dalje, i da čuvamo jer nam pljačkaju. Upravo što bi bilo bitno da pogledate od oktobra mene vlast, da je Beograd postao po zakonima lokalne samouprave autonomna pokrajina. Da, tako se zove u stvari sad je Beograd tačno autonomna pokrajina. Znači, krenuli smo u ovom razbijanju
umesto regiona sad imamo zakone autonomne pokrajine, da, ali Borka, Beograd. Ajmo mi, Borka, da vidimo kako ćemo se, da, da se ne rasplinjavamo i trošimo energiju na aktuelne događaje kojima ne možemo, nemamo poziciju, niti imamo mogućnost da, da upravljamo. Znači, mi ne možemo da se borimo za očuvanje naše države dokle god imamo kvislinge na vrhu vlasti. Upravo koji... tako. Da, znači moramo da vidimo kako da se njih prvo otarasimo. Evo prvi korak što je očigledan kvislinški, a to je pomeranje ovih mesta za izbore, što u prevodu znači iscrpili su sva financijska sredstva što ste vi, Rasejanje, pomagali ovu decu i što sam ja neverovatno zahvalna, jer ja verujem, 400 dana sam sa tom decom hodala u Beogradu i znam koliko vole suverenost i svoju državu, i to zdravo. Umešalo im se tu raznih sa strane. Pa to je policija uvek organizuje, naravno. Ima razbijanja iznutra, ali se ne daju. I zato smatram da ti mladi ljudi treba da dobiju snagu iz Rasejanja. Pošto je ovo ekonomski rad, znači ekonomska snaga je sad... Ta snaga iz Rasejanja bi onda mogla polako i da se vraća u svoju zemlju ako osvoji vlast ovde i ako organizuje... Ona ima jedinu budućnost srpstva, ima preko 2 miliona Srba koji planiraju da ovde prežive. Yes. Ali da pre toga stvorimo uslove da razvijemo svoju privredu. Upravo tako, da bi dobili taj pasoš koji nećemo menjati svakih 5 godina. Pa znate, narode od... Ma neće više Dačić meni da daje pasoš. Ne samo Dačić, bilo ko. Pa ko daje Srbinu u Hrvatskoj pasoš? Ko daje Srbinu u Sloveniji? Komu daje sad u Prištini? Pa daj da to zaustavimo, jer to je postalo nepodnošljivo. A drugi korak kod kvislinga je da postanemo bukvalno i ono što ste uložili, ovi uterivači će vam konfiskovati. Ma znam, jure sirotinju hoće da pogaze sve što stigne. Pa jeste imali primjer onog stana u Čačku? Pa jeste imali primjer onog čoveka što je umro za šalterom elektrodistribucije za 500 dinara, čoveč. Da. Pa mislim, pa, to je poniženje. Pa jedina sreća na voždovcu po ovom mestima što sad odvratni imaju kvalitetnu struju. Oni će imati do... završetka Borka. Izbora. Hvala, Borka, na ovome. Idemo dalje. Ali hvala vama i mislim da ozbiljno se prione da štedimo sa donacijama za ove pljačkaše. Naravno. Ba ne, pa verovatno i neko organizovanje neplaćenja. Znate, ja kad ostane... Pa nikad Soroš ne bi dobio 5. oktober da Rasejanje 98. nije zakočilo. Ajde. O tome se radi. Ništa. Ja imam još jednu, kažem, priču i rezervnu priču o koju smo počeli, Borka, to je ono da mi onim zlotvorima koji nama ne daju novac da živimo, znači oni koji u ime države navodno zbog ne znam kakve krize oni se bahate, a narodu ne daju da živi, narod bi trebalo da prestane, da se ne boji. Jadni penzioneri, mučenici i sirotinja se uvek boji i neće da prestane, jednostavno da prestane da plaća dažbine, da bismo sproveli jedan generalni štrajk, da bi ta bahata vlast shvatila koliko su nam para potrošili, na šta oni to troše, šta oni rade. Kad bi se otvorile samo priče po medijima, normalne priče o tome kako oni žive, gde oni putuju, gde oni kradu, gde se ugrađuju, šta muvaju, šta petljaju, znate koliko bi tu bilo evo priče. Na mom primeru od 2006. ja sam plaćala struju prvo 70 evra, da bi danas ta ista struja gde ima 5 članova manje u kući da. Bila još 600 evra. Ma naravno. A zašto? Zato što se usudim da progovorim. Ovde sklanjaju svako ko se usudi da progovori. Jeste, kako? Jeste. Nabiju mu račune, pošaljuju banku. Ma znamo kako se bore, kako se sirotinja drži na kratkom povodcu.
Mislim, evo, to je... kvadrate su uzeli onom čoveku, 40 kvadrata. Zaokupiš se sobstvenim problemima i onda, da, znamo, Borka, sve. Ništa, hvala puno, još jedno. U tom kontekstu borba stvarno treba ozbiljno da krene, da ne bi stalno slali pakete od tri glava do zemlje. Ja molim vas, Borka, da i širite ovo i po dijaspori u Švajcarskoj, svuda gde možemo da se čujemo. Ja sam prenela od Vladivostoka do Vancouvera. Pa ćemo da se borimo. To je jedini način da se svi zajedno nađemo i ovo pomirenje svih nas međusobno, mi smo svi ugroženi, znači svih ugroženi. Ima 3,5 miliona glasača u svetu, Srba. Nema građanskog društva, nisu napravili zlotvori, nikakvo kapitalističko društvo, napravili su neki lažni liberalni kapitalizam gde su oteli, ono, legalizovali ono što su oteli njihovi preci i onda zezaju čitav napravili narod. Napravili aparkajd, evo, danas je ono što je živela Južna Afrika, to Srbi danas žive u Srbiji. Znači, mi u Srbiji ne smemo ništa da kažemo anti-NATO, anti-EU, jer je takav apartheid. Južna Afrika je spustila zastave na pola koplja zbog Mendele, koji je zaista istrpeo mnogo, ali je na kraju pobedio i neka to bude... Neka eto, sad Englezi prave Južnu Afriku od srpskog naroda. Neka ta ipak ovaj... ta bivša kolonija, odnosno ta zemlja koja je živnula, neka bude primjer i neka smrt tog divnog čovjeka Nelsona Mandele pokaže koliko je moguće imati snage i pobediti sve zlotvore. On je doveo Afriku u BRICS, ona je peta članica. Naravno. Hvala, Borka, još jednom sve najbolje. Prijatno i da ovaj, nastavimo dalje na 3615 361, još sat vremena imamo za razgovore sa vama. Možda bi bilo lepo da čujemo jednu pesmu pa da nastavimo onda, da neka krene pesma pa. Oslobođenje Beograda i Srbije počinje sa Voždovca, subota u 16 časova, u sali sportskog centra Šumice na Voždovcu, u Ustaničkoj ulici kod hotela Srbija. U subotu, 7. decembra, u 16 časova, biće održana centralna promocija zajedničke izborne liste Dveri – Nova snaga Voždovca, Srpski sabor zavetnici, Sabor srpskog jedinstva, Udruženje Srpska krajina, Pokret žene Savest Srbije, Pokret veterana Srbije, Udruženje Slobodna Srbija, Udruženje privrednika Nacionalna svest, Pokret za Srbiju. Nova snaga naroda. Nova snaga Voždovca. Za sve naše porodice. Subota, 7. decembar, u 16 časova, Sportski centar Šumice. Oslobođenje Beograda i Srbije počinje sa Voždovca. Dobrodošli. Thank you.
Oslobođenje Beograda i Srbije počinje sa Voždovca. Subota u 16 časova. U sali Sportskog centra Šumice na Voždovcu, u Ustaničkoj ulici kod hotela Srbija. U subotu, 7. decembra, u 16 časova, biće održana centralna promocija zajedničke izborne liste Dveri – Nova snaga Voždovca, Srpski sabor zavetnici, Sabor srpskog jedinstva, Udruženje Srpska krajina, Pokret žene Savest Srbije, Pokret veterana Srbije, Udruženje Slobodna Srbija, Udruženje privrednika Nacionalna svest, Pokret za Srbiju. Nova snaga naroda. Nova snaga Voždovca. Za sve naše porodice. Subota, 7. decembar, u 16 časova, Sportski centar Šumice. Oslobođenje Beograda i Srbije počinje sa Voždovca. Dobrodošli. Evo nas u programu Snaga naroda. Dobro večer svima. Još sat vremena smo tu, možda nešto manje. Sigurno nešto manje. 3615 361 je naš broj telefona. Pričamo o obaveznim stvarima. Nikada ne pričamo o neobaveznim stvarima. Sve o čemu mi pričamo ovde je uvek obavezno. Obavezuje nas da budemo zajedno, da pomognemo jedni drugima. Nije ovo više kriza. Ovo je zaista depresivno i teško stanje nacije. Stanje iz koga ima opet samo dva izlaza. Jedan je onaj najgori, kome se ne nadamo i koji nećemo. A drugi je onaj najbolji, kome se nadamo i koji hoće. Dobro večer, nekome na Skype-u. Poštovanje, Dušan Toronto. E, samo da vam kažem, upravo je Dveri su objavile jedan kratki video od minuti 12 minuta, zove se Proba. I to je prvi video gde vidim vidim tebe uživo. O, lepo. Je tako da sad imam vizuelni osjećaj, vidi se taj zvučni but i kako pričaš. Aha. Nego sam hteo da kažem da ste vi jedini radio gde zovete i odmah ste na programu. Ma naravno, mi nemamo šta da krijemo od ljudi. I jedini radio koji za reklamu ima istinu. Naravno. I druga je stvar, ja razumem muku, ali voleo bih da čujem po neki put i neku ideju kako iz te muke izađe. Pa evo. Ideju ne čujem. Aha, evo. Opšte prestanak finansiranja režima. To je prva ideja. Ja mislim da ti kao čovjek koji živi u Torontu i u Kanadi može da to shvati baš na pravi način. Zamisli, kad bi ti... Evo, ja znam da ti znaš, ali razbijanje Srba kao naroda, to se radi zadnjih 30 godina, 50 godina, a posebno zadnjih 20 godina, toliko su uložili para i napora. Jeste. Da to organizovano se radi, to Vučić i ovi Dačić, to su oni sam pijuni. To je mafija. E sad, oni nek rade svoj posao, što je onaj gospodin rekao, kad mu seko levo uvo, desno uvo, ti radi svoj posao, ali šta je do nas? I Snaga naroda, ja vidim, prva stvar u zadnjih par godina dobro što se desi. Pa jeste, mi nismo mogli više da izdržimo. Jednostavno, čovek mora negde da pukne. Ono što je bilo važno, važno je bilo da se mi dogovorimo. Mi smo narod koji trpi, Dušane, mi smo zajedno ugroženi, svi podjednako. Svi, tačno, svi u celom svetu, svi jest, koji govorimo ovaj jezik. Jest. I to je, tako... mi treba da se nađemo sad na jednom. Ti si pitao za predlog. Jedan od predloga... to nije moja ideja bila. Ja sam tu ideju čuo baš od nekog od slušalaca. To je opšti... to nije ono štrajk, kažu generalni štrajk. Ne možemo generalni štrajk zato što niko ne radi ništa.
U tom generalnom štrajku, naravno, može da se prekine posao koji ne postoji, ali u principu može da se prestane da se finansira štetna vlast koja misli da je država. Država, to sam ja. Nije ona država. To su oni služe nekom drugom režimu, nekom stranom režimu. Nisu to naši predstavnici. Pa znam, ali oni rade za taj strani režim. Neka ih oni i plaćaju onda. Ako naš narod prestane da ih finansira, da viš kako će i te stranci da prestanu da ih finansiraju, jer oni ne žive od tih para. Oni tak, nama uzimaju, a pokrivaju ih Englezi, Nemci ili ne znam ko. I ne znam, neko je spomenuo ili crkvu ili akademiju. Jeste, oni nemaju ideju za narod. Ma oni neće prstom. I sam narod da mora da dođe, da li neki ne treba lider, nego svaka... Nije, nego narod finansira i tu crkvu, narod finansira i Akademiju nauka, sve finansira ovaj jadni narod. Taj narod smo ti i ja, taj narod smo svi mi. Znači, mi finansiramo parazite na našim leđima koji neće prstom da mrdnu, a izabrani su i ovlašćeni da pomognu i to treba da shvate kao posao. Njihovo radno mesto je predsjednik Srbije. Nije radno mesto graditelja crkvi. Tačno. Crkava ili ne znam če. Ne, njegovo radno mesto je predsjednik. Gledao sam onu konferenciju gde optužuje Dinkića. Mm-hmm. I ljudi ti imaju, ne znam, Margetić, dalje on režimski, koga namesti, ali ti ljudi imaju dokaze koliko je, šta je... Bilo, pa nije on režimski, pazi, Margetić je jedan policajac, imamo i mi, Bogićević, imamo jednog dobrog policajca ovde u Srbiji, Margetić je Hrvat, Domagoj, ako na njega misliš, je tako? Na njega. Domagoj i Bogić i neki ljudi koji su pošteni, dobri policajci, pravi, ali su specijalizovani za svoj zanat. Nije on režimski, znaš, mi se uplašimo uvijek kad vidimo, postoje pošteni policajci ovdje, koji bi uvijek prišli svom narodu i radili za svoj narod. Ali im sistem ne dozvoljava, jer je sistem napravljen tako da pomaže samo režimu na vlasti. A taj režim je usko povezan sa interesnim grupama na zapadu koje pokušavaju da nas ismeju. Sad će oni da nam ukinu, odnosno da nam uvedu ponovo vize, a ovi će da tapšu naše i da dele ordenje međusobno. Znaš, to je problem, Dušane moj. Znam, samo kažem kao pozitivnu notu neku ideju. Evo, ja vidim oko vas se skuplja različite mišljenja, ali svi delimo istu stvar. Tako da, svi isto mislimo da smo ugroženi pre svega duhovno, što je najopasnije, jer iz toga se ludila može izroditi samo opasnost fizička po narod. To je najgore. Marko, još jedan put da se zahvalim vama, jer da vam kažem, vi ste jedini radio gde ja mogu slobodno da se obratim. Ma naravno. I ne, i znate koliko mi to pomogne ovde? Mislim, Toronto je srpski grad. Ja nisam toliko ugrožen kao vi u Srbiji. Ma naravno. Niste možda ekonomski ugroženi, ali radite ma teško. Ma ne, nisam ni ovde Srba ima svega organizovano srpsko. Pa da, tako, ovde nema Srba. Srbi, ne osjećam se kao stranac. Pa evo, ovde nije bilo Dušane Srba. Kada je Konuzin pitao ima li ovde Srba, niko nije odgovorio u Savcu. Prema tome, nije to šala. To zvuči kao vis. Tako da vam kažem, hvala vama, jer toliko mi pomognete i meni lakne. Da. Ja sam toliko puta hteo da kažem da se javljam. Ne. Proradi stomak i duša i drago mi je što postojite. I eto. Mnogo ti hvala, Dušane, drži i kažem, se. Evo, pogledajte ili na YouTube-u Dveri, sam preuzeo pa sam stavio na moj YouTube minuti 12 sekundi baš tebe kako pričaš sa slušaocima. Meni je drago. Mogu drugi ljudi je pogledaju, čisto prvi put vidim vizualnu sliku. Pa sve najbolje i pozdravite sve Srbe celom svetu. Naravno, nama je drago, eto, borimo se. To su ova deca, divni ljudi koji eto, bore se na sve moguće načine. I hvala dijaspori što nam pomaže i što eto učestvuje i u ovim razgovorima i ekonomski nam pomaže. Mnogo hvala svima. Jedino mi je žao te omladine, vidio sam letos u Srbiji u Beogradu, ti 14, 15, 20, 30 godina nemaju ideju i tume tu. Kakvi, pa žive kao psi. Pazi, nije vic, ja sam to ispričao kao vic, ne znam, možda si čuo pre par dana, ali evo ponovit ću tebi, petnu se dva školska druga na pijaci
Koliko si platio diplomu? Ti beše ono završio medicinski fakultet. Ovaj kaže da, sa prosekom. Pa da, da, kaže, ti si uvek delovao pametno. Nego pošto ti ovi krastavci? Ja, da, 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 da. Eto, to je to. To nije vic, da, to više nije vic. I ako išta dugujemo mlađoj generaciji, evo, vi lepo radite i hvala, ne mogu da vam se zahvalim i svaku koji ima neki dolar ili nešto. Mi, imigranti, smo se toliko puta opekli, davali... Jeste, pa dolazili su i Šešelj, i Vuk Drašković, i razni tipovi, i Matija Bećković, svi su mogući dolazili tu i pravili, da, da, znam. I svi su uplašeni ono da daju neki dolar, i ja preporučujem, eto, vas preporučujem. Pa mi smo poslednja, ja mislim, evo iskreno da ti kažem, mi smo neko ko nema razloga da krije bilo šta. Prema tome, bilo koja donacija nama će biti i to je samo pomoć. Neka bude mala, kolikvaka mala pomoć nam je dobro došla, ali mi nećemo ovaj to uludo potrošiti. Jel kod nas nema. Vi imate najbolje reklame. Prvo, ljudi se direktno jave u program, a najbolja vam je reklama te istinu. Ma naravno. Sve najbolje. Hvala ti, živeo. Pozdrav, i kažem da uopšte ne moraš da se trudiš da zapamtiš šta i da se plašiš. Šta si kome rekao? Ne moram, ako sad zapamtim šta sam nekome rekao. Hvala ti puno. Hvala ti veliko. Najbolje, živ bio, sve najbolje. Pozdrav Torontu i sma bilo gde u rasejanju. I još jednom hvala za vaš PayPal, za donacije i za sve ono što može da nam pomogne da opstanemo. Naravno, to treba da bude pomalo, lepo dozirano i izgurećemo. A ovo što sam govorio o tom štrajku i tom, ako jednostavno država, kao odnosno ne država, ja stalno pogrešno shvatamo da je to država, to nije država. Ako ljudi koji su na vlasti misle da to može tako, da se ponašaju kao država, to sam ja, mnogo greše i to ne smemo da dozvolimo. Znači, mi ne treba da plaćamo naš režim za njihove bahanalije od naše sirotinje koju nemamo, jer nama taj režim ne daje ništa za uzvrat, a morao bi da nam organizuje zdrav i dobar život. Sva njihova lažna obećanja o tim radnim mestima, glupostima i budalaštinama, naravno, pada u vodu. Dobroveče, pozdrav Čikagu gradu. Ko se to nama javlja iz grada Čikaga? E, dobroveče. Vidim ti auto, ali da, eto. Prekide se, naravno, video sam nešto. 3615-361 je naš broj telefona. Još malo smo tu sa vama, nekih 40-ak minuta. Ima puno vas na Skype-u koji pokušavate. Slobodno probajte da nas pozovete. Normalno čućemo, da, negde pucaju i Wi-Fi-evi po svetu. Pucaju veze, ali tu smo. Sa vama smo. Borit ćemo se koliko god možemo. Samo da ne slušate lažne priče na medijima koji predstavljaju potpuno jedno zavaravanje, prevaru naroda. Poslednje prevare su te isto, te priče o GMO, priče o bubašvabama, priče o ne znam čemu, o abortusima, priče koje vas zamajavaju dok vam nestaju resursi najvažniji. I ne smemo da dozvolimo, naravno, da nas lažu, zato što će nam sutra prodati i ono malo što je ostalo tih dobra ovog našeg napaćenog naroda. 3615-361. Dobro veče. Dobro veče, Marko, pozdravlja te Agatone. Ej, zdravo Agatone, druže se. Radiš, vidim sve u 16. Želim da pozdravim u 17, više, 17, 18 i 20, da. Želim da pozdravim ovog gospodina, upravo sam sad slušao, Dušan, mislim da se zove. Dušan iz Toronta, jest. Zaprepašen sam pozitivno da gospodin i ljudi Srbiji oko njega imaju nameru još ovako svojom dobrom voljom da nekim dolarom
pomognu Srbiju. Kako ne, oni su divni ljudi, oni nam pomažu puno. Koliko su bili izvarani tokom 20 godina. Naravno. I koliko im je para uzeto na jedan čist bezobrazluk, na jedan lopovski način za koje ja nemam reči. Pa varali su ih isto kao što su i nas ovde varali, svi ti isti ljudi koji su išli tamo drže lažna predavanja, ovde mazali oči narodu, a radili protiv naroda. Ali dobro, mi bar znamo na čemu su i mi. Pa i oni sad prinuđeni. Znaju na čemu. Ha, i oni sad znaju na čemu su. Mi smo prinuđeni. I oni su prinuđeni, oni vole svoju zemlju i svoj narod. A evo vidiš, oni hoće da pomognu. Hoće. Pa ja mislim da nije u pitanju sad taj novac koji oni hoće da daju. I hvala im na tome što hoće da pomognu ove naše nacionalne organizacije, srpske organizacije, da kažem. Ne nacionalne, ja više volim da kažem srpske organizacije. Pa dobro, to je to, to je isto. Da nešto stvarno uradimo na bolje, jer izbori se spremaju definitivno. I hvala im što nam ulivaju nadu i što nam daju snagu svojom dobrom voljom i željom i što nam oni poručuju da hoće da nam pomognu. Tako da ne želim da razmišljam o tome u novcu koliko će dati, nego ta energija koju nam šalju iz inostranstva da žele da nam pomognu. Ma nema šta u novcu, mi živimo od danas do sutra, nama su potrebne male injekcije da možemo da preživimo. Mislim, ta dobra volja meni daje neku hrabrost i neku snagu da, što kažeš, evo i pod ove, već smo u nekim godinicama i ti i ja, da eto opet ne samo dignemo glavu, nego mi nismo ni saginjali glavu, nego jednostavno da povratimo tu varnicu u oku, znaš, i da kažemo, ma nećete bre. Razumeš, tako borimo se dalje. Tako je, Agatane, dobro govoriš, mudro zboriš. Kaži mi, da li su se posveđali Toma Nikolić i Vučić? Ma baš me briga da li su se posveđali. Pa daj, kaži da jesu. Evo tebe radi, evo. Jesu, kaži posveđali su se, brate. Pa nek se probiju. Gume na kolima, ljudi, moj predsjednik Republike Srbije. E, pa slušaj, pa predsjednik Republike Srbije, da je to srpski vladar, ne bi majci on imao ćelave gume. Nekako ja pravim ne bi mu ja dao ni ćelave gume. Pa slušaj, da neću da širim temu na tu stranu. Ma jok, zezo sam se, ali kaži da su, kaži mi samo da su se posvađali, to hoću da čujem. A da li su se posvađali? Da, baš me briga da li su se posvađali i šta su jeli i šta će sutra da jedu. Ja gledam kako ćemo mi da se vadimo bre iz ovog džaka. Tako čoveč. Je, da. Da vidimo, jel će biti ovih izbora? A vidim, sva je prilika, miriše, kažem, pričao sam i tvom kolegi Milanu, miriše mi ko pred kišu da će da bude izbora. I molim te, reci mi, kada su izbori na Voždovcu? Ja jesam na drugoj opštini, ali bih hteo da čujem. Izbori za Voždovac su 15. jel? Molim? 15. decembra. A 15. tako, kaže jasno i glasno, da, ljudi. Da, 15. Ljudi, decembra, ajde. Pa zna se. Ajde, svi izađite na izbore, glasajte za nešto novo. Glasajte za nešto novo, jel tako? Moji Voždovčani, nemoj da se brukate, izađite bre na izbore, kao što ste znali uvek da radite, počnite vi od početka. Isklonite ovu bandu i da napravimo normalnu državu. Počnite od početka, braćo. Ali, ne možemo to, pazi, ali ako bude, sondiramo javnost, ako bude dobro prošla nova opcija, znamo da ćemo onda na sledećim... Neće ovi smeti, već je Vučić počeo da reterira. Počeli su da pričaju, već danas priča, neće izgleda biti izbora ipak. On se više plaši naroda nego što se plaši ovog njegovog Tome i ovih gde koje te... Marko, pravo da ti kaže, meni je ziher bilo do juče uveče da će da bude izbora. Rok mi je bio, mislim da sam to nekome i rekao, mart, maj. Da, ali malo su se prepali, da. I sad odjednom vidim, slušam, gledam danas nešto, čitam, u redu, nije problem. Ja mislim da sad on više žele da vide kako će na Voždovcu da prođu. Da. Ali cenim da će da neće ostvariti ono što su očekivali.
da će dobiti oni za koje se ne očekuje da će da dobiju onoliko koliko će dobiti i da će to malo da obara domine nekome, znaš, u celoj stvari, što ću ja lično da se radujem zbog toga i da se spremamo blago nama za izbore ovako republički. Ja bih voleo da budu ovaj raspisani izbori i eto nas u maju mesecu da glasamo. Tako je. Ajde pa da vidim ako Bog da. Hvala ti puno Agatone, veliki pozdrav. Želim ti sve najbolje, prijatno. I ja tebi prijatno. Prijatelju, evo pozdrav za Branka iz Gornjeg Milanovca koji nam je napisao lepo, kaže da li uopšte znači što izlazimo na izbore kad oni ne iste nameštaju. Nemoguće je da toliko ljudi ne zna šta se dešava kad uporno glasaju za lopove, ili sam ja u zabludi, ako uopšte čitate ovo, pita Branko. Pa ne, evo čitam negdje gdje pronađem, ovaj, Branko, ne zameri mi, mnogo je gužve i dosta smo ovaj, u problemu, ali čitam. Evo, reću ti, naravno da mora da se izađe na izbore, naravno da je to jedini sad način u ovom trenutku da pokažemo svoju snagu i da pokažemo koliko smo se opametili. Da ne glasamo više za one za koji jeste, oni će da probaju da nameštaju, oni već muvaju i bit će tog muvanja, ali će se to istopiti ako velika snaga naroda izađe, bude protiv njih, neće moći da muvaju toliko da naprave da su dobili izbore. Mislim da mogu da muvaju na sitno, negde na krupno neće moći, jer dalje neće proći, a snaga naroda će uvijek stajati ispred njih na jednom bedemu i opominjaće ih da više nema onoga kako su mogli nekad da rade, i to je ono što je najvažnije. Mislim da to treba da se shvati i ja se nadam da će narod izaći baš ovde 15. da se to sondira, da se vidi šta i kako. Ja ne moram da vam kažem da nemojte više da glasate ni za jednog od onih koji su do sad bili na vlasti, jer svi koji su bili do sad na vlasti, uključujući i ovu posljednju koja je sad ovde, ništa dobro za narod nisu uradili, niti su imali nameru. A čak i da su kao imali nameru, džaba vam namera koja nije realizovana, u kojoj smo izvukli negativan saldo. Znači, te priče lažne, mi ćemo ovome, ovi su sve slagali, to se vidi, to što su sad kao hapsili nešto, da, pa to im je posao redovni. Ne treba time da se hvale što su pohapsili narko, to treba da im bude samo redovni posao, rutina, da nastave i dalje. Pohvale za to ako su pohapsili narkodilere. Ajmo dalje, hapsite sve, ali dajte narodu da živi, organizujte zdrav, normalan život za svoj narod. I nemojte da mi muljate sa brojevima i sa kutijama za glasove. Nema od toga ništa. Dobro večer. Dobro večer. Izvolite. Jel mogu program? Može, samo da ugasiš taj radio stream. To ugasi i pričamo preko telefona. Ajde. Slušam te. Pričamo preko telefona. Važi? Da. Ajde. Marko, pozdravljam te. Sad sam se uključio. Tema je da li su se posvađali, koliko sam razumio, Toma i Vučić. To. Da. Pa i ovoj ćelave gume ovoj predsjednika. Jel, yes. Pa tako da je Miša Banana, sigurno ne bi imao ćelave gume, ali pošto je Tomislav Nikolić, onda... E, lako je Miši Banana. Pa je da. Tako. Dobro si se osjetio. Pa naravno, pa. Inače, kao i svaka organizacija koja nije ovaj zasnovana na ideologiji, na koja nema nikakav stav, i oni će se posvađati oko love. Pa to, i već se, to. Da, i već se svađaju. Jasno, samo slepac ne vidi da postoje, da su tu evidentna dva klana. Vučićev, koji, uz Vučiće su tu još ovaj, što je krao po grčkim samoposlugama, ovaj Gašić. Yes. Ovaj, pa i Tadić. Zorana, je tako? Provereni kadar. Labusov. Mislim, kad kažem provereni, mislim kao sekretarica je proverena. A nećeš da zaboraviš Mikija Rakića i njegovog šefa kabineta Tadića. Tako je. Ja sam permutovao namjerno to. Tadić je bio šef kabineta Mikija Rakića. Tako je.
I ponovo je, Marko, se već... Dogi vamo sa Tomom, ovaj... Oliver Antić. Da, Antić, da. Yes. Ja, ovaj, tako Oliver da, Antić i Oliver... Se, pazi, okolove se svađaju, evo, pole njihovog prvog ovaj, propagandistu, ne mora niko ništa, samo ne gleda njihovog prvog propagandistu, ovaj, da je Goebbels živ, imao bi mnogo šta da nauči od ovaj, Vlade Đukanovića. Ja, kako lepo govori, a svidio kako je delo obuku čovjek. Da. I jutro s odma napadaju mi Gosin Lučića. Da, ono najjeftinije, znaš, ono, ovaj, Kluzovo, ono, najjeftinije. Kluzovo. Kaže, napadaju mi Gosin Lučića. Da. Vaši Kluzovo, mislim, ima 16 firme u kojima radi. Da. Pa ne, znaš kako, ovaj, nema čovjek, nema novca, član je 4 upravna odbora, četiri lična dohotka, ni jedan manji od 1000 evra. I 36 kladionica, verovatno. Tako je. Ali, kako je ispo iz kombinacije ovaj, Anđus. Jel? Da, šta, sad se posveđa sa Anđusom. Da, pa totalno, ono, baš. Nije baš dao Anđusu reket. Nije, da, pa... Prijatelju. Niti ovo što je Vučić obećao, Anđusu, bit ćeš u Zvezdi, bit ćeš... Da. Ne, oni ga sad tamo kao smatraju luzerom, znaš, pa kao... Pa da, sad guraju Čovića i Vesića. Da. Moj, brate, u tuđi... Tako je. Šta da ti kažem? Baš tako, Mare. Dobre, znači, važno je da se oni meni svađaju, to bi bilo dobro. I posvađat će se definitivno oko love i doći će im kraj. Aj daj Bož. Baži, Marko, pozdrav od Galeta. Živ i ovo Gale, sve pozdrav. Najbolje. Živ bio, no. 3615 361 naš broj telefona. Ovo je radio koji se zove Snaga naroda. Još malo, manje smo od pola sata tu. Tako da bih vas molio, ukoliko imate nešto da nam kažete, lepo da požurite. Snaga naroda 3615 361 Snaga naroda uvek sa vama, radio koji nema alternativu. Snaga naroda, vi ste snažni, vi možete sve sigurno. Ovo je Snaga naroda, ne odustajte. I još uvek pamtim, još uvek sanjam, još uvek pamtim neke bivše, a možda, ma možda. Još uvek sanjam neke bivše, a možda me neka i sad čeka. Još uvek ih pamtim po nekim ljudima, po mestima i čvrstim grudima. I opet se setim po ko zna koji put, zašto te onda nisam smeo. A onda mislim, ako te ponovo budem sreo, zašto te onda nisam hteo?
još uvek sanjam neke bivše, a možda me neka i sad čeka. Još uvek ih pamtim po nekim ljudima, po mestima i čvrstim grudima. I opet se pita po ko zna koji put, zašto te onda nisam sreo? A onda mislim, ako te ponovo budem sreo, ako te ponovo budem. Još uvek sanjam, još uvek sanjam, još uvek sanjam staru ljubav, a onda tražim bilo bolju. Još uvek sanjam, još uvek sanjam, još uvek sanjam staru ljubav, a onda tražim bilo bolju, bilo bolju. Se pitam po ko zna koji put, zašto te onda nisam smeo? A onda mislim, ako te ponovo budem sreo, ako te ponovo budem. Još uvek sanjam, još uvek sanjam, još uvek sanjam staru ljubav, a onda tražim bilo koju. Još uvek sanjam, još uvek sanjam, još uvek sanjam staru ljubav, a onda tražim bilo koju. Još uvek sanjam, još uvek sanjam, još uvek sanjam staru ljubav, a onda tražim bilo koju. Slušajte internet radio Snaga naroda. Radio koji smo najduže čekali. Snaga naroda tačka se. Dragi prijatelju, slušam redovno program. Počeo je da piše neko. Pročitat ću ovo do kraja malo kasnije. Dobroveče. Gospodine Jankoviću, se čujemo. Da, kako ne, izvolite. Nikola iz Frankfurta ovde. Zvao sam jedan put, već ima nekoliko dana. Dobrodošao, Nikola. Rekao da se uključim u program samo na kratko. Znam da ne, slobodno, nije frka, nismo u gužvi, samo nastavi, Nikola. Aha, dobro. Da, ne, pa ja moram uskoro na posao, pa radim kasno uveče zato. Mm. Teo sam samo da vam kažem u vezi ove teme koju ste načeli danas, navodna svađa između predsjednika i prvog potpredsjednika vlade. Mislim da je to samo u pitanju neka medijska prašina, mislim, i u tom smislu ne bi se složio sa prethodnim slušalcem da se radi o nekom raskolu među njima, i mislim da je u strankama ili udruženjima gde postoji neka programska koncepcija ili orijentacija da tu nema nesloge. Jer, evo vidite, mislim, Srpska radikalna stranka je bila najjača do 2008. u suštini, ona se raspala, bila je programski
utemeljena na neki način, ovaj, i Demokratska stranka, kad pogledate, iz nje izašla LDP, mislim, nekako sve te stranke koje su programski bile jake su razbijene na neki način, mada tu su u pitanju uvek neki tuđi interesi, tako da tako. Mislim da samo opstaju interesna udruženja, kakva god da su, i mislim, i bilo je isto slušalaca pre mene koji se javljaju, koji su rekli da u pitanju novac i da on pokreće sve, i mislim, što se tiče ovoga, ja lično mislim da će on izgurati do kraja mandata i da će izbori biti 2016 u redovnom roku, daj Bože da se varam, ali da, da, pa čujem te, nego ja bih volao da se varaš, ali mislim, da, volao bih da su se oni ipak posvađali. Pa to bi bilo nekako najbolje, ali... Znaš šta, red je, pazi da ti kažeš, prijatelju dragi, red je da se posvađaju. Što pa su oni kao pametniji od nas? Konstrukcija preko 3 meseca kojom su nas zamajavali, mislim... Pa znam, ali dosta više da nas zamajavaju. Ajde malo mi njih da zamajamo. Pa i to što kažete, ali evo, pa dosta više. Jedna tema se završi, druga se načne. Jeste, pa znamo, oni nas prave budalama. E sad, ajde mi da priznamo da nismo budale, priznamo sebi i da kažemo, ajde malo mi njih da pravimo. I ovaj, mislim, ova današnja akcija, jest grom, ja, mislim, svi znamo za Sablju šta je bilo za vreme Sablje. Grom, oni bre mažu oči, nama kradu, muljaju, zezaju se sa zapadom negde, muvaju privatno svoje, guraju pare u neke banke, šta ti je? Ne, znate, jedan je komentator rekao lepo na televiziji B92 da je zaista žalostno, mislim, ja ne volim sada što to citiram, ali čovjek je upravo rekao, je da je žalostna država u kome vlast najavljuje borbu protiv korupcije, mislim, tako nekako gromoglasno, kao da se radi o nekoj seči knezova iz 1804. ili ne znam šta je u pitanju. A to je rutinski posao koji treba da rade godinama, nisu ni verovatno se da i tu će da urade i to će uraditi ovaj probraće koga mogu da hapse, koga ne, Darka Šarića će Koba Jagi da najavljaju i tako. Mislim, sve rade selektivno, to nije nikakva pravda. Da, mislim, i ovaj što se tiče rejtinga, on se prati redovno kakav je, šta je i tako. Mažu oči sad pred ove izbore kao oni nešto hapse Ford. Ne znam, mislim, u redu je neka apsa. Da, da, ne, sve jasno u komparaciji ide, mislim, posebno s ovim rednim brojevima što se tiče odborničkih lista i tako dalje. Mislim da se to uvek se namesti na neki način da rezultat bude takav kakav se očekuje u nekim istraživanjima i evo, Faktor Plus se pojavi pa kaže 43% za SNS, što ja znam, pa eto, i čovjek samo nu je dovoljno malo da uključi televizor, da pogleda nešto, umoran, došao s posla, nije važno gde je, šta, mnogi ne prate više medije. I vi kaže, super, oni su to počeli stup, mislim, nije važno sad kolika je meni plata, koliko sam ja, kako živim, na kojem, da li mogu detetu da kupim nešto, da li mogu da ga odvedem u školu, da li je siguran u svom kraju, mislim, to. Jeste, evo, mi imamo i predlog od jednog slušalca, pa će ti, kad ti budeš prekinuo vezu, da ne trošiš telefon. Ne, ništa, ja sam samo teo da časkom da se javim. Da, tako, da, ovaj, i ali poslušaj ovo, kad budeš prekinuo vezu, pa ćeš čuti šta nam čovjek preporučuje. Čovjek se javlja iz Čikaga. Hvala vam u svakom slučaju. Hvala ti, sve najbolje. Javi se opet, da. Iz Čikaga mi šalje čovjek ovako pismo. Dragi prijatelju, slušam redovno program, oduševljen sam pojedinim komentarima, posebno Erdoganovića, drage iz Kanade, a posebno ti se zahvaljujem za nedavno gosta Jovana i oca Otaševića. Sve je prelepo, ali nema tu konkretnost. Moj predlog je da napravimo ovaj radio kao akcionarsko društvo, pa bi na taj način otklonili te sumnje oko ovih pojedinačnih donacija koje šalje jedan manji broj. Mi treba da se interesno povezujemo, ali ne interes u lošem obliku, nego interes koji će delovati stvaralački i proizvoditi i stvarati novu vrednost. Srdačan pozdrav, Karaburma, iz moje, naravno, limuzine. Javlja nam se naš dragi prijatelj. Hvala ti. Ovo je dobra ideja i dobar predlog. Ja mislim da bi trebalo poslušati tebe i organizovati se ovakvom pravcu. Ja ću preneti ovo našim prijateljima ovde. Zajedno ćemo da vidimo kako da to izvedemo, ali mi se mnogo dopada tvoj predlog. Mi u stvari i treba, nema naših drugih interesa. Ne treba nama nikakav interes u lošem obliku, jer mi nemamo ni vremena za sitno sopstveničke interese, niti za gluposti. Mi treba da jedan opšti interes da ispratimo i da napravimo jednu državu u kojoj će svako da radi svoj posao, pa će svako, kad bude opšti interes zadovoljen, vrlo lako naći u tome jedan svoj mali interes u okviru
opšteg interesa, jer nismo Robinzoni. Tako da je ovo odličan predlog i hvala ti, prijatelju, što si nam ovo poslao. Mislim da ovo treba zaista ispratiti i uraditi lepo. Ja ne znam da li je neko zvao. Ako još hoćete, imamo još 15 minuta, 3615, 361 za vaše pozive nama, jer eto, još smo malo tu, petak je veče ovde, negde rano prepodne kod naših prijatelja Skaraburme. Dobroveče u Čikagu. Izvoli, Stevane. Dobroveče. Ovde iz Republike Srpske. Samo malo priđi mikrofonu, nešto mi je tvoj mikrofon mnogo mutan, pa probaj ili da priđeš ili da se odaljiš, više ne znam. Dobroveče. Nemoj, vidi, Stevane, ugasi radio. Stevane, ugasi stream. Stevane, morat ćeš da ugasiš radio, stream, da bismo razgovarali. Znači, razgovaraj samo na Skype-u sa mnom. Jel me čuješ sad? Samo malo. Mm-hmm. Samo podesi Skype. Da. Tako, pa ćeš posle nastaviti da slušaš radio, prvo pričaj sa mnom ovdje. Da, pošto nisam... Aha. Evo, čujem te, ali malo ti je mutan mikrofon, mislim da nema visokih, a i verovatno je neki loš. Odakle zoveš? Bilina, Republike Srpske. A, iz Republike Srpske. Da. E, pa vi ste bolji Srbi od nas u Srbiji. Pa, ne delimo se mi tako, mi smo Srbiji. Pa znam, kažem, bolji ste. Ali ti je, zato ste, verovatno imate lošu robu, pošto ti je mikrofon neki kineski, 100%, ono naj... to, sine, pa vidi kako može da ga ofarba, tako? Da. Aha, ajde, farbaj. Pa da. Farbaj, vidi, tako, vidiš da može, sve se može. Kad se hoće, možemo da podesimo to. Ma da, ove, na kamerici mikrofon, pa onda možda bolje. Bolje, vidiš da može, Republika Srpska može sve. Kako ti se sviđa ovaj predlog? Prethodnog slušalca. Jeste, i prethodnog, a i ono, o tome da prestanemo da plaćamo ovu našu vlast. Da, to svakako, apsolutno, mislim, na kraju krajeva i mi ovde isti problem imamo, ne isti, nego ajde, ne možemo da kažemo da je isti, ali je sličan, da. U suštini je vlast ta koja je preuzela sve, apsolutno sve, ništa apsolutno što se tiče te državne imovine. Mi smo još ranije sa tim završili, odnosno oni su, ne mi. Da, muljaju svi, znam, da, i tamo i to, a vi ste divan narod, da, jako dobri Srbi tamo. U suštini, bolji ste, mislim, ovde se naselilo sve i svašta. Da, apsolutno, često sam u Beogradu, vrlo često sam... Beograd uopšte nije srpski grad, aha. Molim? Beograd nije srpski grad više, da. Nije dovoljno srpski. Prošli protesti koje, mislim, DSS organizovao ispred vlade, očekivao sam mnogo više, daleko više ljudi. Kad sam došao, da, mislim, to je bilo smiješno. Ništa nije bilo, jest. Mislim, jer je nama je jako blizu Beograd, sem toga imamo veći broj ljudi odavde, ima familije tamo i nije nam neki problem uopšte da dođemo ovde. Da. Mislim da postoji obraz kao ubijeljeni uopšte. Dobro, pričaj mi. Mislim da postoji obrazka organizacija u Bijeljini, da je nešto radio, međutim ništa organizovano, tipa Gazimestan kad uopšte 28. uopšte Vidovdan kad je bio, niko ništa apsolutno organizovao nije. Nama je ovde to vrlo čudno, jer kad dođeš u Beograd i pogledaš ono što se sve dešava oko tebe i shvatiš da živiš u nekoj iluziji, jer misliš da je Beograd tvoj grad koji štiti mene kao Srbina iz Republike Srpske, uopšte Republiku Srpsku,
i onda na kraju... Da, da, ono što ti Mile Dodik priča na kraju, ne... ništa isto koji i ovi naši što priča. Da, isto, isto, ne pije to vode, to već ljudi svi znaju, međutim, čovjek ima novac, a ljudi su ovde isto tako, ma u jest. Suštini mi smo samo Srbi, ništa drugo. Pa sve isto, da, ma u pravu si, sve isto, mislim, mi treba da, da spojimo te dve naše ovaj, zemlje, jadne i napaćene, ali vidjet ćemo kako ćemo to da uredimo. Pa u suštini to jeste neki cilj bio, počeo od tih 90-ih godina, odnosno... Ali to nije cilj bio ni vlasti u Srbiji, ni vlasti u Srpskoj Republici, svi su oni imali svoje mutljavine. Da, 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 naravno, ali nakon Kosmeta i svega ovog, tek sad je vidljivo da, da apsolutno nemamo mi tu šta da tražimo po pitanju podrške. Jasno, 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 jasno. Lepo si to rekao. Ništa, aha, kaži, kaži, slobodno. Kažem u suštini, kad Srbija nije sposobna da brani svoj ustav, na prostoru koji, na koji ima pravo, odnosno da brani svoju teritoriju po ustavu, mi nemamo šta tu da tražimo. Pa ne može da brani po ustavu kad Ustavni sud sastavljen od loših ljudi koji neće prstom da mrdnu, pazi, neće svoju obavezu da ispuni. Ustavni da, da, sud... Po tom pitanju nisam upoznat, izvinjam se, da, da. Prekidam, nisam upoznat po tom pitanju, Ustavni sud je trebao da se oglasi po pitanju... Po pitanju Kosmeta. Izbora na Kosmetu, jeste, i da. Nije se oglasio. Pa da. Pa šta da ti kažem? Znaš i sam. Ništa, hvala ti mnogo, pozdravi sve u Republici Srpskoj, ohrabri, slušajte naš radio. Od kada slušaš ovaj radio? Pa ja sam jako nov, ja sam sinoć po prvi put čuo za, za sve ovo. I nećeš više da odlaziš sa ovog radija, nego ćeš ostati naš saradnik, dobar prijatelj i da se družimo malo. Apsolutno, naravno. Važi, Siniša, odnosno Stevane, izvini. Stevan, je li tako? Ništa u redu. Da, da, Stevan. Veliki, veliki pozdrav tebi i širi dalje po Republici Srpskoj naš stream. Kaži svima gde mogu da nas slušaju. Mnogo ti hvala. Hvala. Sve ja. Najživeo. Dobro večer. Dobro večer. Izvolite. Veliki pozdrav Sime Spasića. Izvolite, Simo. Dobro. Odlično, druže Simo. Živi bili. Evo, dok sam malo čekao da se uključim, slušao sam malo ovog slušalca iz Republike Srpske naše, Stevana Sinđelića. I da, tako da njemu i svim rodoljubima patriotima koji žive u toj državi, veliki pozdrav. Slično, bio sam par i naše tragedije, i nacionalne, na, i kada pričam i o zločinima muslimana i tih zelenih baretkih i muđahedina nad srpskim življem u Republici Srpskoj, tako da, da sam i dao doprinos oko te tragedije. Ja sam, eto, htio sam, eto, malo da, da se čujem sa vama i da malo prokomentarišem, vi ste sretno dobar čovjek i ovaj rodljubi patriota častan, pa, pa ću nešto da pročitam od jučerašnjih novina, pa da nešto čujem i vaš komentar i da ovaj i ostali da se uključe. Daj samo ako nije predugo svima. Pa hajde na brzakaću. Koliko je dugačko? Pa jedno 3 minuta. Nemoj, molim te, završaj. Evo, minut i po. Daj skrati to na pola. Evo, minut i po. Ajde. Albanci ruše Tačija zbog izdaje. Kosovski premijer Hašim Tači zatražio od stranih diplomata, a posebno od ambasadora grupe Kvinta, da svojim uticajem spreče govor mržnje kojim je izložen, saznaju naše od izvora bliskog Tačiju. Tači upravo na savjet ambasadora ćutao na otvorene prijetnje. Njega su pripadnici samoopredeljenja, to je Albin Kurti, onih zločinci OVK, nazivali ratnim zločincem, trgovcem unutrašnjim organima, a bio je optuživan da će pobedom liste Srpska započeti proces integracije Kosova u okvire Srbije, navode u Tačijevom kabinetu. Prema istom izvoru, Tači je slepu poslušnost diplomatama platio gubitkom vlasti u Uroševcu, Lipljanu, Gnjilanu, Đakovici i Južnoj Kosovskoj Mitrovici. A mnogo ga je koštala i podrška koju je njegov vicepremijer Slobodan Petrović dao listi Srpska. Inače, novoizabrani gradonačelnik Prištine, kandidat samoopredeljenja Špendi Ahmeti, izjavio je da će njegov prvi zadatak biti da razobliči izdajničku ulogu klana koji predvodi Tači. Kurtijevi sledbenicima pridružili su se donedavni bliski Tačijevi saradnici, a to su ovi zločinci Fatmir Limaj i Jakup Krasnići.
predsednik kosovskog parlamenta. I jedan i drugi su optužili Tačija da je prihvatanjem Brisela i davanjem srpskim zvaničnicima da se slobodno kreću po Kosovu unizio nezavisnost. Pa me boli, Marko, boli me duša i srce da taj Arben Kurti i samopredeljenje njihov premijera šiptarskog Tačija nazivaju zločincem ratnim. Yes. A on je za nas prednastni, ratni, posljeratni i trgovac organima naših najmilijih ubijenih. Yes. A sad razmišljam zašto naša država i naši državnici čute da je on zločinac i da je... E, to mi kaži zašto. Kaži ti pa ću ja tebi. Evo moje mišljenje. Da bi oni imali prođu negde put neke Evrope i da bi lagodno živjeli i da bi oni bili demokrate, a mi pored žrtava da čutimo dok su oni bogate na kostiju naših najmilijih, da bi imali oni prođu među tim diplomatama, oni čute i ne smiju minimum da kažu da je Hašim Tači 96. godine u osudstvu, nažalost, pravosnažnom presudom osuđen na 20 godina zbog terorizma i zločina. Ja sam, kod danas se sećam, na RTS-u i na televiziji Priština, tada u Prištini, gledao snimak kada je na pružnom prelazu u Glogovcu, gde je išla tada Marica, policijska, a ne policijska, tada je bila Marica, i zasede Hašim Tači i njih sedmoro i osmoro zločinac OVK i zrešetali onu Maricu i četiri je ubijeno i jedno tri ili četiri, ne znam, ne sećam se danas, je ranjeno. On je osuđen na 20 godina i nalazi se, ako već nije tadašnja vlast dosadska povukla Interpolu u Potenicu, nalazi se na toj Potenici i oni ne pominju da je zločinac, predratni, ratni, posljeratni. Ne pominju da je na Interpolu u Potenici on dobija kao premijer Republiku Kosovo i niko u Srbiji, sem nas nekoliko koji imamo smelosti, da kažemo da on mora u Hag i pod zemljom, on dobija Veliku Albaniju. E, zato me boli. Simo, jer sam teo samo da kažem, vi ako neko razmišlja da su albanski zločinci pravoslavno suđeni braćama Zreku i ostali u periodu od 2001. do 2000. da se ne ponavlja treća, to me mnogo boli, nisu tražili da se naši oslobode, ali su oslobodili pravosnažno albanske zločince i teroriste. Znači, niko nije imao prava da oslobodi te zločince. Sve znamo to, to je već, da, zastareo slučaj, nažalost, ali si sve u pravu. I svi ti ljudi koji nisu imali pravo da oslobode te zločince, treba sad bar da se više i ne kandiduje, jel tako, Simo, i da se ne nude kao naše nove vođe i naši, Samo da čujem vaše mišljenje, Marko, zbog čega recimo vicepremijer, ministar odbrane, ministar policije, zbog čega oni ne traže da Hašim Tači, koji je na Interpolu potrebnici zbog zločina, ne ode u Hagi, preko Haga, nego s njim se rukuju, a čovjek na slobodi stvara Veliku Albaniju. Evo vas da pitam vaše mišljenje, mada mislim... Ne, pa znaš, mislim, ne treba o tome da govorimo. Naravno da je interes te grupice švercera droge i ljudi koji su napravili tu lažnu Republiku Kosovo, naravno da su oni zajedno. Jedan problem je samo ona, ja mislim da i ti to dobro znaš, da narod, taj šiptarski narod na Kosovo, običan narod, nije zaljubljen u tu svoju vlast, kao što ni naš narod nije zaljubljen ovde u svoju vlast. I mislim da su šiptari možda naterani na neki način, s obzirom na to da ne bi niko smeo tamo da se pobuni protiv svoje vlasti, a mislim da nisu oni toliko zli i loši narod tamo, koji se eto... Nisu starosedoci, ja njih znam, ja sam s njima poradio igro klikera, što je čuvao ovdje, što kažu. Starosedoci, pravi šiptari, nikad oni ne bi čini zločine. Gune vam se sve pa to ti kažem, da. Jedini, Jeste, ali oni se moraju, kao što je i u Hrvatskoj bilo časnih ljudi, ali su morali da... Ili se prikloni, ili se skloni. Što pa jeste, hoće da te ubije ako ne slušaš, mislim. Znam, Marko, ja znam 90. godine šta se dešavalo. Ako iz muške, iz kuće, svaka kuća ne da mušku glavu za tako zvano OVK i ne znam u tadašnje vreme koliko hiljada eura, znači ta porica bude likvidirana. Hvala ti, Simo, ja moram da odlazim, tačno je sedmica. Sve najbolje, prijatno, Dragan Arsović je tonski uradio ovu emisiju. Moje ime je Marko Janković, ja vas pozdravljam do sledećeg susreta u ponedeljak, ja mislim da ćemo imati gosta, čućemo se u svakom slučaju, bit ćemo tu u 16 sati. U međuvremenu slušajte i subotom i nedeljom, jer
imat ćete priliku da sutra čujete Boška Obradovića kod Biljane. Biće tu još lepih programa preko vikenda, a od ponedeljka ponovo ujutru Milan Milenković od 8 ujutru, ja ću biti od 16 do 19, a Dijana Milošević od 19 do 20. Tako da umeđu vremenu iće i reprize i neki drugi programe, ali pokušat ćemo da napravimo još neke inovacije vezane za internet i za ovu vrstu komunikacije, pa će to sve ići na bolje. Prenosite, širite priču o našem radiju, širite je gde god možete, jer moramo da se konsolidujemo i da ovu pošast jednostavno sklonimo, jer ovo više stvarno nema nikakvog smisla. Zbogom.